Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Milorad Tomić Toša. Čovek koji je prkosio žestokim momcima i kome nije bio problem da ih pogleda u oči i da im kaže šta misli, pa šta bude, neka bude. Toša, jel ti se sviđa ovakva najava? Pa to bi bilo to otprilike. Da. To bi bio taj opis. Evo, moram za početak, naravno, hvala ti što si ponovo naš gost. Dosta gledalaca se pitalo nakon prve emisije ko je ovaj čovjek, gde je bio sve vreme i tako dalje. A ti si sve vreme tu. Da, ja sam sve vreme tu, pa moraš da budeš tu kad radiš jedan takav posao. Non stop prisutan. Da li oko nečega, oko čega se vrti priča, ili fizički prisutan, uglavnom posao je takav da moraš da budeš prisutan. I one koje zanima, dakle, da čuju nešto, ovde su opisane uglavnom 80. Dakle, ovo je tvoja knjiga Prva ruka, koju smo već pomenuli nekoliko puta, ali evo sad imamo prilike konačno da vidimo kako izgleda. Za one koji žele da dođu u posed ove knjige, šta je potrebno da urade? Pa da odu do Knez Mihajlove u knjižaru ili da poruče u knjižari Delfi preko interneta. Pošto za druge knjižare nisam siguran da li je ostao još neki primerak, ali ovako sigurno. Da, dakle, svedočanstvo o 80. godinama, ovo nije tvoja jedina knjiga, tako da pomenut ćemo i to kasnije. Sad moram da te pitam vezano za ovo što se dešava kod nas trenutno, dakle, ono što se dešava na tom asfaltu, pre svega, naravno, u ovoj priči oko Veljka Belivuka, odnosno Velje Nevolje, ti si već pomenuo da će neko da progovori, da, pre ili kasnije, i evo sad dolazimo do saznanja, dakle, da su se tu, ne znam, ljudi mleli, da su se pravili neki ćevapi od ljudi i ostalo, čak i neke naslovne strane koje možda i ne zaslužuju da se pomenu, dakle, to deluje prosto neverovatno i skaradno, ali evo, tvoj komentar na sve to. Moj komentar na mlevenje ljudi. Pa vidi ovako, imaš bar jedno 5-6 ozbiljno urađenih serija u američkoj produkciji, znači u visokom rangu, što se tiče uloženih para, gde sve mora da bude dobro, počevši od glumaca preko režisera, pa do eventualno neke poludokumentarne istine o tim događajima koji su obrađeni po tim centrima u Hollywoodu ili u Njujorku. Tu imaš konkretno scene mlevenja ljudi u mašini za mlevenje, čak i u mašini u kojoj se sitne drva u opiljke. Znači, tu ubaci čoveka i melje ga tamo, pršti krv i ono. I sad to svi gledaju. I nikom nije problem. Kad se to vidi na filmu za koji se pretpostavlja da to nije science fiction. I sada je fama oko toga što je Velja Nevolja mleo ljude. Pa mleo ljude čovjek video. Video, neko je to već radio kako da ukloni dokaze i mleo ljude. Što puštaju takve filmove, ako će već neko da se doseti, pa će da melje ljude. Moj komentar bi bio takav. On gleda da sakrije tragove. Najsigurnije mu samilja čoveka. Veruješ da se tu završavalo, a ne ovo što govore sad, da su oni to, da su pravili ćevape od ljudi i ostalo. Znamo da je Zemunski klan uradio tako nešto, ali nije pravili ćevape. Ne znam da li je Zemunski klan uradio. To nisam, ali pojavilo se u medijima pre nekih 7, 8, 10 godina, da ne licitiram, ne sećam se tačno, da je jedna naša, da, Zemunski klan, ako misliš na ogranke njihove koje su obračunavali u Španiji, jel na to misliš? Da, da. Jel to bilo aktualno? Jel pričano da je raskomadan čovjek i da su delovi tela pojedeni?
Je li neko obratio pažnju? Nije. Nije se desilo ovde, nije se desilo nama. To što se dešava u Španiji, šta to nas briga, ko sad jede ljude ili ne jede ljude, e sad i ovde pravljenje ćevapi. To je prvo pitanje, su stvarno pravljenje ćevapi ili je to figurativno rečeno. Pošto koji ti novinski naslov možeš da veruješ? Pa to je, ovo je sve gošund. To je katastrofa. Znači, ti ne možeš da veruješ novinama, ti možeš da kažeš sada ja pričam nešto konkretno tebi, to će biti snimljeno i posle da mi kažeš, e, Zemljak, ti si to rekao na Balkan Info. Šta ti to pričaš, buraz? A to što neko napiše negde ili plasira neku poluinformaciju i dezinformaciju, to meni ništa ne znači. Znači, oni su radili to što su radili na način kakav su radili, jer su sve to videli negde i mislili su da to uspeva u sferi kriminala kojom se oni bave. A to je sfera tog vrhunskog kriminala, znači tu nema milost. Zato to meni nije ništa sada, ne znam ja šta, niti ćevapi, niti ražnjići, niti vešalice, pljeskavice, šta god da su pravili. Žao mi ljudi što su tako završili, kad te ubiju kako god da završiš, isto ti se vrta. A ove priče da su oni, ajde da kažem, da su i ono kiselino koristili i ostalo. I to isto, isto, sve isti model. Kao Kašogi što je stradao u ambasadi. Ne, vidiš, kiselinu su koristili konkretno američki mafijaši, pa da ne kažem od kad je, pa sigurno 5 decenija unazad. Totorina je bio poznat po rastvaranju ljudi u kiselinu. Čak, postoje, da ne kažem, dokazi, ali indicije da i decu rastvarao svojih neprijatelja i šta ja znam. I od koga će oni da nauče? Kad znaju da italijanski mafijaš odseče čoveku genitalije sa sve, mislim, polni organ sa svim svojim genitalije odseče čoveku, stavi u formalin ili alkohol, u teglici pošalje suparniku, šta će ovaj da... To se prikazuje pre 20-30 godina na... Šta će ovaj da uradi kad zna da mu je to isto recept, kad već ima svoje modele, šta da on uradi? On ne može izmisliti toplu vodu, šta? Nego da rastvori telo u kiselini, jer je to već tako neko radio. Pa bila je serija, bila je mnogo gledana, samo zaboravio sam kako se to radi, kako se zove... A to je radio jedan profesor hemije, pravio neki speed, pa sa nekim njegovim tamo klincem. To je serija bila gledana i sad imaš da je skineš sa Pirat B. On čak zna u koji plastič, da li kiselinu da stavi u plastičnu kadu, pa koju sme da stavi u plastičnu, stavi u plastičnu, a koju ne sme da stavi, stavi u tučanu, jer jedna kiselina rastvara tučanu, druga plastičnu, i sve to imaš ti da naučiš u jednoj seriji, ne treba ti ništa da se edukuješ. Gledaš to, izvezaš se i kažeš, aha, vi, super. Pa idi, ja kupim tu hlorovodoničnu kiselinu, ona tu ne ostaje ništa, stavim tu hlorovodoničnu u tu posudu, ovu drugu stavim u ovu koja nju izdržava, potopim ono što mi smeta i to nestane. I šta je njima problem bio da, i odatle, na primjer, evo ja znam, mogu kad bi imao sve što mi treba, da rastvorim što hoćeš. Šta je njima problem kad im već to tako odgovara? Nema dokaza, nema ništa. Da su oni videli, znači, na filmu recept za te ćevape i za kiselinu? Pa ne znam da li su videli na filmu. Ja samo kažem da si to mogao da saznaš u jednoj seriji koja je imala milione i milione gledalaca. Znači, jezivo je bila gledana. Pa onda te načine sakaćenja, tu imaš da u hollywoodskim filmovima isto vrhunske produkcije sa vrhunskom režijom, vrhunskim glumcima, ti sve to vidiš, mislim, nije problem doći do takvog saznanja. A to što su ga oni posle primenili, to je zato što su videli da to tako uspeva. Međutim, kažem ti, nije problem kad se to desi negde tamo, problem je kad se desi ovde.
Pa ima ovde, da kažemo, puno tih priča sada, kao i oko svih tih afera, ali kako ti se čini, dakle, generalno ta priča da su oni planirali ne samo to, nego da prošire posao, da su, da su reketirali ljudi i tako dalje. To smo pomenuli u prošloj emisiji, ali sada na osnovu ovih novih, kažemo, priča i ostalog, koliko su oni zaista bili moćni. Kad neko sad govori da je to bila organizacija moćnije od zemunskog klana i tako dalje. Teško da su moćnije od zemunskog klana bila, li da su tu rangu negde, jesu. Tu su negde. S obzirom da nisu imali oni toliko... imamo isto kao i kod zemunskog klana dvojicu, znači, ljudi koji ih predvode. Znači, dva čoveka koja su nerazdvojena. Spasojević i ovaj Luković, kao zove... Dušan Spasojević. Dušan Spasojević. Šiptar i Mile Luković kum. Da. Spasojević i Luković nisu nikada išli zajedno, da ako jednog od njih neko likvidira, da bi drugi ostavio da vodi klan. I imali su u tom klanu tesno povezane ljude između sebe. Ovi ne znam koliko su tesno umeli da se povežu, jer to je grupa ipak koja je lojalna nekoj drugoj ideji. Ne znam koliko su bili lojalni Velji i ovome Marku, ali je identičan modus. Dva čoveka na čelu. Ako jedan strada od ruke nekog, kako su i ovi pretpostavili, neprijatelja, da ostane ovaj drugi da vodi priču. Tako da po tome mi je to slično, ali da su moćni od njih, baš i ne mislim nešto. Da su moćni, ne verujem. Oni su i počeli da grade i tako dalje. Govori se da su gradili neku maltene tvrđavu na Zvezdari. Pa jeste, ima tamo. Pa ne znam koje ono tvrđava, samo ono zdanje što su imali ovi zemunci, misli zemunci, oni tamo iz onog sela tamo što su se doselili u Beograd, pa su ih nazvali Zemunci, Spasojević, Luković, oni su daleko, daleko luksuznije zdanje imali. Daleko luksuznije. Znači jedno, ali luksuznije. Sad ovo imamo tu, ne znam, ja ovde, onde, sad se već pronalaze nekoliko tih lokacija njegovih. Ali, ovaj, što se tiče čisto te povezanosti između članova, znači koji su živeli pod istim krovom, u istom prostoru, kompaktniji su bili Zemunci nego li ova dvojica. A i ova dvojica su previše brzo postali to što jesu, da bi mogli ovako da se ponašaju. Ali ipak je razlika i u tome odakle su krenuli. Jer ovi su krenuli, Zemunci su krenuli, ajde da kažemo, kao deo tog surčinskog klana, jedinstvenog, i krenuli su odmah, ajde da kažemo, tim kriminalom u smislu automobila i ostalo, a ovi su krenuli sa tribina. Da, to je već razlika. A ovi surčinski, ako ćemo pravimo paralelu, surčinski klan je predvodio Čume, Šijan i Limun. Oni su bili eksponirani kao vođi. Pritom je, mislim da je Šijan svojim autoritetom tu dosta, možda i više od 50% vrede u odnosu na ovu dvojicu. E sad, Šijan je ubijen, ova dvojica su ostali i dan danas su živi, ali mu se skroz povukao, odavno iz tih poslova. A Čume, znamo i sam šta je uradio, napravio onaj defense road i posle 5. oktobra krenuo da asfaltira celu Srbiju. Spasojević i Luković su bili pod njegovom, pa ne mogu da kažem, komandom, ali su bili po rangu niži od njega. Njim je nabacivao neke poslove i šta ja znam, zato što su pokazivali određene sposobnosti. E, kada su oni ojačali dovoljno da mu se suprotstave,
To je bilo u vreme kad je Legija počeo se druži s njima. Oni su pokušali da ubiju Čunata. Nisu uspeli, imao je dobrog telohranitelja, telohranitelj je poginuo, on se spasu, pobegao. I tako je nekako nastao taj zemunski klan kao najmoćniji od svih koji su do ovog momenta postojali. Znači, u obračunu sa surčinskim klanom, oni su uspeli da preuzmu primat, ali oni su preuzeli primat u celom Beogradu. U celom Beogradu su likvidirali ljude koji su im bili samo pretnja. Nisu potekli sa tribina, bavili su se najsitnijim kriminalom, pa su dolazili do malo krupnijih kombinacija, pa su neke sitne količine dilovali droge, pa se to isto sve prešlo u kilograme, da ne kažem u stotine kilograma teških opojnih droga. Ali oni su to se probijali godinama. Opet ova grupa potiče sa tribina, da, ali recimo, kažem ti još ranije, oni su nastali iz krila koje je vodio Sale Mutavi. Sale Mutavi je zvezdin navijač bio. On nije bio Partizanov navijač. Odakle on na Partizanovim tribinama, kad su ta dva kluba krvno zavađen? Je li to ikad zabeleženo u istoriji nikad, svetskog nigde. Futbala, da, jedan ja vođa ne znam. Ja sam, pređe u rivalski? Da. Kažem ti, moraš prosto, hteo, ne hteo da dođeš do tih informacija, na tim si vratima, dolaze ti vođe navijača, dolaze ti navijači, vidiš ih tamo, kažu ti ljudi ovaj, onaj, vidiš ih tamo sve, nešto se dogovaraju, neki put dođu samo da se provedu i ti to sve registruješ, tako da ih vidiš, sve ih otprilike znaš, koji su u tom svetu bili najpoznatiji. Ali tad, kad se sećam, baš da su dolazile obe, dolazili su i Zvezdini i Partizanovi navijači u taj lokal u kome sam radio u Rakovici, i nisu dolazili u isto vreme, ali su dolazili su u različita vremena, u različitim danima, nalete jedni pa drugi, ali uvek po njih desetak. I bili su obnevideli od toga, ništa im nije bilo jasno, kako čovek sa Zvezdine tribine da dođe, recimo, u klub. I jednima i drugima ništa nije bilo jasno. E sad, ko je to uradio i na koju foru je to uradio, to u analima nije zabeležio, to je neko je to isprojektovao da uradi, da bi ne znam ni ja šta se desilo tamo kod Partizana, ti da pređeš sa Zvezdinog severa iz crveno-belog dresa na Partizanov jug u crno-beli dres i da još pritom postaneš lider, to je bilo nemoguće. Toliki animozitet je postao da su oni, kad ih ja pitam, jeli, pa šta sad, ajde, na primjer, Zvezda igra s nekim ili Partizan igra s nekim timom iz Hrvatske. Samo da izgubi Partizan, ili samo da izgubi Zvezda, ne zanima me protiv bilo koga. To je toliko bilo to, i sad odjednom se dešava to. Kažem ti, morao sam, jer dolazili su i oni sa svojim vođama, pa i oni umeju malo da preteraju u tom piću i tom zezanju, ali otprilike oni su i dešavalo se i sa njima. Ali oni su uglavnom korektni kada su im tu lideri. Oni uvek utamponuju situaciju da ne dolazi do agresije u samom lokalu u kome se nalaze. I sad vidimo isto da su pronašli, eto, još neki veliki arsenal oružja, da je policija pronašla. Da. Tu ima stvarno, šta ima tu sve od naoružanja? Ti si video to. I dosta si... Pa i predvideo sam isto. Da, pa da, ti si meni rekao da će tako nešto da se desi, da će uskoro da se to odjednom otkrije.
A da li je to posledica toga što je neko propevao? Kako se pa ne... normalno, pa da. Pa kako da ne propeva? Pa šta je, pa nisu oni, ne znam ja šta. Tražiš kariku prvo koja je najlabavija, slomiš je, ideš na drugu, treću, petu, ode, puče ceo lanac. Nema tu, rekao sam ti. Moraju, nemaju oni izbora, nikakvu. Moraju se dogovore. Nema tu. On je obećao, smanjit će im kaznu, malo drži, prži ovo, ono, malo teži uslovi tamo u pritvoru, šta ti ja znam, ne može čovjek da podnese baš sve, mi ne znamo šta se sve tamo njima psihološki ovako i onako dešava. Da, našli su oružje, našli su, sad je popularan ovaj Browning mitraljez, to je 12,7 mm, to inače vidi se da je skinut sa postolja, jer on je verovatno bio na nekom oklopnom vozilu, to je protivavionski mitraljez, ali danas se recimo prave, on se ne pravi više, niti ona municija predviđena da se stavi u taj Browning, jer ona nije postojala kad je taj Browning napravljen, ali taj kalibar je postojao, ono je ozbiljna municija. Ono je ozbiljna municija i ono se recimo stavlja s, ono se recimo stavlja u modernije puške koje su nastale od jedne protivtenkovske puške kada je tenk imao slabiju oklopnu zaštitu. Sad se recimo crna strela snajper pravi u tom kalibru. Znači, mnogo jak kalibar i mnogo ozbiljna municija. Sad, da li bi mogla da iseče predsedniku vozilo i da, i to je isto plan iz filma. To je francuski neki gangster tamo Mesrin koji je sve žive banke opljačko, na kraju na taj način ubijen. Izrešetan je kada je podignuta cirada na kamionu. Izgruvali ga jer iz svakog zatvora bežao, pravio ih majmunima. Moguće je da ona municija može da probije blindu. Ali recimo Putinova blinda izdržava i blizak nuklearni udar, ne naravno... Ne, direktan, da. Ne može ni sklonište atomsko da izdrži, ali nuklearna eksplozija može se isprevrće da... Da leti u vazduh, da padne jedan put, dva put, pet puta, ovaj unutra su netaknuti. Znači, šta je, gdje je predsedniku dao taj šejk, pojma nemam, ne bi smeo taj Browning da iseče blindirani auto tog kalibra u kome se vrši, vozi predsednik države, ali da ima stepen zaštite koji može da ga iseče, sasvim je moguće. Jer to je taj Browning koji je pronađen, on je služio za one dvokrilce, klipne avione, pa se stavi na postolj ili na oklopno vozilo, pošto ti avioni nisu ni mogli brzo da lete kao i mlaznici danas. On danas ne može se koristiti u te svrhe. Ali se ista municija, pošto je mnogo jaka, kalibar se isti koristi u tim puškama, recimo naša crna strela koristi taj kalibar. To je poluautomatska puška, snajperska, ogromna jedna moderna sprava koja ima domet, znači aktivan domet, ne govorim o tome dokle može zrno da leti, ali može da pogodi jako precizno na kilometar, a možda i na dva. Šta je još imao od naoružanja koje smo videli tamo? To, tu je bilo i neki pištolja i... Ovo je zanimljivo zato što je, postoji verzija da je namenjeno da se presredne na Topčidarskoj zvezdi kolona vozila sa predsjednik, što te, mislim, u praksi vrlo moguće uraditi. Da su oni mogli to da izorganizuju, to je moguće uraditi. Isto je moguće da se na taj način podigne cirada i da se izrešeta taj blindirani auto.
To što bi taj blindirani auto morao da izdrži udare takve municije, to je druga stvar. Pa makar ona bila i protivpancirna, ne sme predsednik da se vozi u bilo kakvom automobilu koje je neotporno na projektile iz pešadijskog oružja. Ma koje pešadijsko oružje to bilo? Ne može možda da zolju, da koje probije tenk, da zaustavi, ali metak, ma kakav da je on, trebalo bi da može. Šta je još interesantno bilo od oružja? Da, pokazalo se da ima snajperskih pušaka, isto vojničkih, kao i što je bila ona prva, isto sa moćnom optikom, samo što se vidi da je o još ozbiljnijim snajperima, ona je bio ozbiljan, ovi su recimo još ozbiljniji. E sada, jedino što sam malo insistirao na tome, pošto je predsednik tada bio prisluškivan, i pošto je tada se desilo čitav niz jednih nelogičnih, po svaki sistem nelogičnih detalja, da bude predsednik prisluškivan, da se jedna grupa tako samoorganizuje, da eventualno, ne eventualno, nego evo sad se vidi oko tih stranih ambasada, da, kao što sam i rekao, da moraju da imaju podršku spoljaci. Moraju da imaju... Ne mogu da sami, bukvalno. Sad su ti stanovi u strane ambasade. Tamo ne može niko da prismrdi zbog diplomatskog imuniteta. Ja i sad tu ima 300 čuda. Nisam ja Baba Vanga, niti sam učio od nje, nego iskustvo mi i zdrav razum i logika nalaže da razmišljam unapred. To je moguće da se desi takav atentat na predsednika i da bude uspešan, to je bilo moguće. A da li u toj situaciji kad kažeš da je bilo moguće, ako je ta grupa to htela, sigurno da je morala da ima i plan šta će posle da uradi, jer kao što se govori isto kada se dovodi u pitanje ubistvo premijera Đinđića. Zapamtiću pitanje, izvini, samo moram da kažem zbog nečega. Da, ubijani su kriminalci i snajpera i ranijih godina. Da, dešavala su se ubistva snajperskom puškom, ali ako ćemo baš toliki detaljisti da budemo, da znamo onda da premijer Đinđić uopšte nije ubijen iz snajperske puške. On je ubijen iz jurišne puške G3, na koju je montirana optika snajperska, teleskopska optika koja uveličava. Tako da svi ti stručnjaci koji se mnogo razumeju u oružje, spuste malo loptu, ti možeš da montiraš optiku i na revolver, možeš da je montiraš i na pištolj, možeš da i vazdušna puška ima optički teleskopski nišan. Znači, ako je sve to snajper, ja ne znam, Aca Kostur je ubijen ispred svoje kuće iz puške, da li je snajper, ne znam. Vasu Pavićević, koga ja znam, je ranjen u glavu, u vilicu, i snajpera, nikomu nije mogao ništa, preživao je 4 atentata, čovjek je bio kao mačka. Znam ja sve to, nego sam insistirao da je teška meta i da je verovatno predsednik, jer se toliko pričalo o tom prisluškivanju i o svemu tome. A sada me molim te podsjeti, pošto sam se udaljio, da bi čisto objasnio da bi se bolje razumeli. Konkretno, ako neko planira da uradi tako nešto, on sigurno ima i plan šta će posle toga. Znamo da se često dovodi u pitanje ta presuda vezana za ubistvo premijera Đinđića, u smislu da se kaže, pa kao, zašto su oni tamo pronađeni u Meljaku ili gde već, neko govori da nisu tamo čak ni nađeni i tako dalje, već su da su doneti nakon što su likvidirani ili kako god. U svakom slučaju se kaže, kako to da nisu imali plan B? Znači, za Meljak ne bi palo na pamet Kumu i ovom Spasoviću i Lukoviću da se obračunavaju sa celom beogradskom, srpskom policijom koja ih juri sa dva puškom i traljezili, šta je već nađeno pored njih.
Znali bi da nemaju šanse, pa bolje se ubiju onda. Znači, to što se desilo, desilo se po nečijem naređenju. Oni su odstreljeni da ne bi pričali ono što su znali i tu je kraj svakoj dilemi. Oni recimo nisu imali plan B i šta će dalje. Ja ne znam da li su ovi imali plan B, kao imali su, koga bi oni doveli, to da ne znam ja. I kako, pojma nema. Ne izgleda mi kao da su nešto imali plan B. To je, eto, interesantno, zato što se kaže, da li ti ljudi koji su toliko moćni i tako dalje, da oni tako moraju da odu u neku vikendicu kraj Beograda i da ostanu tako potpuno sami, kako nisu mogli da sad pričamo o zemunskom klanu, razumem. Kako nisu mogli da, gde su im ti njihovi ljudi iz klana, kako nisu organizovali maltene vojsku da se brane, ako je već, ako su već bili toliko moćni i tako dalje. Gde, kao koju vojsku? Njih je bilo to što ih je bilo 20-ak. Kaže, zašto nisu svi bili tu, pa ko preživi i ostalo? Protiv koga ko preživi? Ali ma kako? Ma daj, bre, pa, nis, pa šta su oni, super heroji? Pa nije, brate, oni su kriminalci obični, ništa više. Samo što su najviši po rangu bili. I su oni supermeni. Šta da se, kao u filmovima, ono, pa nije to baš tako. Oni su se raspršili svako na svoju stranu, ova dvojica su ostala zajedno, našli su i tu svedoke, saradnike, znači mora je neko iz tog najjačeg ganga da peva. Ne znam šta bih ti rekao, mislim, svi na kraju krajeva sarađuju. E, pošto su ovi to znali i da bi Spasojević i Luković sarađivali, isto tako, u zamenu da im se poštedi bar goli život, oni su ih očistili. Tu nema dileme. Pa de, koji Spasojević, Luković, juri ih, cela Srbija i šta će oni? Svi naoružani pripadnici javnog reda i mira ih jure i sad će oni kao da nešto se brane. Kako se brane? Mogu samo se predaju i da kažu nemojte, pucate i ovi, gru i ćao. Iz razloga koji su očigledni, pa kojim sve tamo nije dolazio, to je frapantno. Ili kod koga oni sve nisu bili, ili kakve su veze imali u državnoj bezbednosti, i ko ih je podržavao, i šta su sve mogli preko ovoga ili onoga. Jedini koji je tu, koji nije morao tako nešto da uradi, i koji je mogao, eto, da, koji nije imao tako prljave neke motive i šta ja znam, da su, ako su oni uopšte, ali sud ih je osudio, tu ako su već Legija i Zvezda uhapšeni, izvedeni pred sud, sve što su rekli, rekli su i osuđeni su na jako visoke zatvorske kazne. A šta misliš, oni jedini, šta si htio da kažeš, nisu... Pa hteo sam da kažem, mogli su i njih da ubiju. Nego njih nisu imali potrebe, nisu bili toliko uprljani rabotama sa političarima. Ovi su bili do ovde. Sa političarima. I posle kao politička pozadina. Pa, politička pozadina. Jer Šešelj će iz Haga da ti naruči ubistvo, na koju foru, kako da organizuje. Da, čak i to bila priča, da je on jedan od... Ma, to su, ma, gde, oni ne može da organizuje, da mu ne cepaju plakate, će da organizuje da ubistvo neće, ne može on to, nego... Može on druge stvari, da se pojavljaju na televiziji stalno i da sebi pravi antireklamu. Ali, da, to su nebulozne priče, da on bilo šta organizovao. To je ortodoksna glupost, prvo on to ne on. Pa dobro, mi gledamo stalno, da kažemo, te neke izjave ljudi koji, malte ne, samo što nisu bili tu pa su videli sve to, tako pričaju. A opet govore neke stvari koje mnogim ljudima nisu logične, na kraju krajeva. Naprimer, evo sad, za ovu grupu, se govori između ostalo kao
kao sve se znalo i tako dalje. Imali su zaštitu u policiji sigurno. Imali su zaštitu u policiji sigurno. Međutim, ne očekuje valjda javnost Srbije sada da se oni svi izeksponiraju kao pod reflektorima i da se kaže taj i svi da budu ono zadovoljni. Ne, to se tako ne radi. Zna sve garant, predsednik, šta su i komu je sve i koga je prestuškivo i koji su motivi bili i sve. E sad, šta će onda plasira u javnost, to je već druga priča. A ne sumnjam u to da sve zna. I ne sumnjam u to da su imali podršku policije. Samo što ti ljudi ne smeju da dođu na udar javnosti. Ne mogu. Takva im je priroda posla. Ne može njima njih da povlače po novinama kao što povlače koje kakvi novinari koji ne znam ja kako i sebe smeju da tako zovu, a vlasnici su nekog tabloida i suvlasnici ili tako nekih, ja ne znam čime da nazovem ono smeće, zaista naziv ne postoji. Jer to je katastrofa, šta ti ljudi radi i kako raspiruju mržnju, to je strašno. Prema bilo kome, ne bilo. To je ultra nasilje psihičko. To je frapantno. Zato što konkretno, kad nešto znaš iz iskustva ili si sa nekim proveo neko vreme, pa znaš da su neke stvari jednostavno koje su se desile u to vreme na način na koji su se desile, da nisu mogle da se dese drugačije. E sad ti čitaš tamo negde nešto da je to sve bilo i to sve je upereno direktno protiv čoveka koji je najviši organ vlasti u državi. Znači nešto tu nije u redu. Od kako je došao, od tada su počeli da ga ruše. Nešto, a on i dalje opstaje. Zašto? Pa zato što nešto je uradio. Zato što to neko vidi. Da li očekuješ da će da povuku za sobom i neke možda ljude koji su štitili iz ove grupe? A koji su radili za državu? Oni su povukli ih sve. Šta ti misliš, da oni nisu otpevali prvo te ljude koji štite? Pa normalno. Prvo su videli da li će da ih zaštite kad su ovi otklonili, napravili otklon, jer prošlo je već dva i po meseca, koliko... Normalno da će da, kad su videli da su ostali na neki način prodati, da će da ih otpevaju. I zna se koje sve se zna ko je tamo šta bio i sad licitiraju imenima. E, imenima ne smiješ da licitiraš na televiziji. Ma o kome da se radi kada je takva stvar u pitanju. Licitiraju stručnjaci iz državne bezbednosti, iz detektivskih agencija, ne znam, policijskih struktura, ovaj bi trebao da leti, onaj bi trebao da leti, pa gde da lete, na jug, mislim, kad dođe jesen, šta, ti ćeš da određuješ ko će da leti, ima ko će da određe i zna, ako već znaš način na koji se leti, burazir, onda čuti, ako si već toliko pametan i toliko iskusan, znaš kako ide, kako se završava tu priča. Nema tu javnog nekih javnih istupa, je ovaj uradio ovo, je ovaj uradio ono i sad će njih sto iz struktura policije, mislim, abnormalno bi bilo očekivati tako nešto. To će da se reši u tajnosti i zdravo, o tome javnost pojma neće da ima i ne treba da ima pojma. Neka se hrane ovim mašinama i što. Da, ti ja znam. Za mlevenje mesa. Zašto se govori da, s obzirom na to da cena narkotika nije porasla, da efekat hapšenja ove grupe nije toliko veliki? Zašto se to povezuje? Nije toliko veliki, pa nije što se tiče narkotika, hapšenje nije nikakav specijalan uspeh. To bi trebalo se raditi svakih mesec dana. Jer kad se iz takve vrste posla istupi ma kako dobro organizovana ekipa prodavaca konkretno narkotika,
odmah se nalazi ko će da je zameni i kao što je recimo kolumbijski onaj kartel Cali uspeo da zameni ma iz preko noći bukvalno kartel Pablo Escobara Medellin ili kako se zove Medellin, kao što su uspeli potpuno da se ne primeti ništa ni u zapadnoj Evropi celoj, ni u celoj Severnoj Americi, znači najveće tržište droge nije osetilo kada je uništen najveći narkobos svih vremena, nisu ljudi osetili ništa, ni po ceni, ni po ome, ni po onome, jer uvek ima neko ko će da protera više, a to svima odgovara. To odgovara i tom nekom, to odgovara i konzumentima, a to odgovara i ovima koji stoje iza njih, jer oni redovno uzimaju svoje provizije i tako CIA, na primjer, finansira svoje Black Ops čuvene, čime će drugo, ne mogu iz budžeta, pitaće ih da ste potrošili 100 miliona dolara, oni su otišli tamo u neki Zanzibar da ne znam ja šta urade, ali je to mnogo koštalo. I onda moraju da iskoriste pare od narkotika kojima nema trage. Evo, pominje se takođe da ima mnogo kriminalaca s područja Srbije i Crne Gore koji su sada otišli da se sklone u Južnu Ameriku na prostor takozvane Velike Kolumbije. Eto, da. Kolumbija, Ekvador, Venezuela, moguće, Brazil da, i tako dalje. Da. Gde će? Moraju tamo da ti. Jel tamo u stvari imaju neku vrstu zaštite od oni s kojima su sarađivali? Pa tamo ili sarađuju. Tamo i da nemaju kupiće. A imaju. Bar ovi jači. I ovi najjači imaju. Evo, pominje se da je tamo i izvesni Nikola Vušović, Johnny, da je on tamo. U tom čoveku ja ne pojma nemam. Ja i Velju znam preko onih snimaka sa YouTube-a, zato što sam radio na vratima, pa bih rekao neko, e, ovaj nokautirao Vazorinog telohranitelja, e, vidi na YouTube-u i tako je počela cela ta priča, pa su onda ubili Vlastu, pa iz tako nekih izvora ja saznajem sve ove informacije. O tom Johnny-u ne znam ništa, ko niko je ništa, ja ni nemam pojma. Pa evo, kažu da je on jedan od retkih koji uspeo da pobegne ovoj američkoj agenciji DEA. Ne može ima niko pobegne. Protiv droge. Ne može niko nima da pobegne. Niko. Dej možda i može, ali onda mora da ga pokriva CIA. Neko od Amera ih pokriva. Da li je DEA, da li je CIA, nebitno je, ali nisu oni pobegli nigde. Njih pokrivaju ti igrači kojima je taj novac bitan, koji koriste taj novac za svoje poslove. E sad, opet se priča o tim klanovima, Kavački i Škaljarski klan. Da li je moguće da bukvalno svaki kriminalac da je deo jednog ili drugog klana? Koji svaki kriminalac? Pa evo sad svi ovi koji se, evo, na primjer, pominje se sad, ne znam, i Velja Nevolja da bio sa ovim, kako se zove, sa Kavačkim klanom i tako dalje. I stalno se u svim tim situacijama govori da su to dva klana koji se evo već godinama ubijaju, između ostalog i na ulicama Beograda. Ispada da imaju armije svojih ljudi. Ne vjerujem da imaju armije ljudi. Ili oni samo privlače ljude da im se... Armija ljudi su ti navijači, ja sam ti to rekao. To je armija, prava armija. Znači, to je armija koja će kad je lider pozove da se nacrta negde. Ali, neće da se nacrta ako treba da nekoga ubije. Neće navijač obično da dođe da ubije nekoga, da ga tamo, ne znam ja, ne mora da ga testeriše i melje, neće ljudi u tome da učestvuju. Znači, to je grupa jedna koja je formirana, neka para navijačka, ali sami navijači kao bez ove Veljine i Markove jedinice, koja na neki način se
i ne bavi navijanjem, jer to s navijanjem veze nema, oni tamo su nešto bili na tom stadionu, ali njima to nije bilo, bio prioritet. Navijačima je prioritet da navijaju. Ako uz to mogu da nakrikaju još neke posliće na granici zakona, okej. Ali ima i ljudi koji stvarno vole samo klubove. Uglavnom se bave tu još nekim posličima, neki su nelegalni, neki su na granici, posle tu te pare lepo ulože u legalne tokove i povuku se i lepo žive. Ali većina ne zna kad treba da povuče taj potez. Pa, jedan od najratobornijih je to uradio upravo na pravo vreme. Radi se o jednom zvezdinom vođi, jedne njihove najopasnije, da tako kažem, grupe sa Senjaka. On je upravo na vreme se povukao i uložio pare u legalne tokove. I nema. Ne zanima ga više da se bavi bilo čime, niti da je na granici sa zakonom, niti protiv zakona, niti bilo šta. Neki umeju, neki ne umeju. Videli smo snimke gde Velja Nevolja tera jednog od vođa protivničke grupe, navijača Partizana, da govori o svojoj grupi sve najgore, a da hvali Veljinu grupu. To je meni simpatično, majke. Kako je da, što je taj to rekao? Jel bi ti rekao da te tako uslove? Pa, znaš šta, verovatno bih rekao da mi nešto urade. Verovatno bih rekao, ako ne, verovatno bih rekao. Možda ne bih mogao ni da pričam. Ali da se poserem po svojim drugovima odmah iz momenta, ne bi nikada. Nešto bi morali ozbiljno prvo da mi urade, ako bi preživeo, verovatno bi rekao, da ne bi trpeo torturu kakvu imaš u Guantanamu, na primjer, gde i oni što su obučani da trpe torturu, pa ne mogu da izdrže. Verovatno bih rekao, ne bi rekao tako nepovređen. Ja ne bi to nikad uradio. Evo, nek snime mene. Ja ni nemam nešto mnogo drugo. Ja nikad to ne bih rekao. Misliš da je to, da je suviše lako taj momak pristao? Pa, da li su oni njemu predočili tamo da ga seku ili da će da ga komadaju ili šta ja znam, ja ne znam. Ne znam, da li su ga pre toga nešto tukli po nogama, bejzbol palicama, drobili mu prste na nožne čekićem, ja ne znam. Aj, koliko vidim, on je nepovređen. On se čovjek uplašio. I to je ljudski. I to je ljudski. Ja ga niti osuđujem Velju, niti njega. Što je to rekao? Uplašio se, rekao i čao, šta? Ovo je to našo lepo prosledio gde treba da prosledi, ovi rekli, uvidi kad je ovaj prso, šta mi treba da očekujemo. Ba nije to, pazi, kad ti očekuješ, znaš da će da te neka tortura, da ti sleduje, da bilo šta, da, na primjer, da ćeš da ostaneš osakaćen ili mrtav ili ovo ili ono, ako ti nešto ne kažeš, ti ćeš da kažeš. Sad ja kažem, ja ne bi rekao. Sad u ovoj situaciji meni izgleda da ne bih. Međutim, ne znam za kog druga bi se ja toliko žrtvovao da ne mogu da to kažem. Ja nemam ni jednog druga tako dobrog da bi za njega se morao da žrtvujem, da me tamo lome kosti, da mi seku delove tela, da ja to ne bi rekao. Šta me briga? Ko? Mislim, nemam, stvarno. Za nekog drugog da, ali nemam takvih drugova. Da je za njih vredno da se bilo šta tako istrpi. Tako da možda i on je imao. Tako da bi možda i ja rekao.
nemam nikog vrednog, bolje da kažem nego da me tranžiraju. A šta je po tebi bilo? Ali kažem ti, imao sam drugarstva takvog kalibra, da, koja više ne postoje, da mi je neko bilo šta tako slično, pa moralo bi prvo da debela tortura da se istrpi. A sad više nemam, ja sam sam, potpuno. Moji drugovi su, pošto imam 57 godina, a i dalje se bavim sportom, moji drugovi koji se time ne bave, oni ljudi uopšte nisu u tom maniru. Opet to, ja nemam više nikoga za koga bih ja to uradio. Ali u vreme kada sam imao kompaktno jedno društvo, pa ne bi moglo to taj tek tako da prođe. Kao i zato sam možda i pogrešio, možda bi rekao, šta me briga, što da ne kažem. Neka slika. Znaš, sve zavisi, znaš, ko ti koliko znači. A kako se bira moment kada se kreće, jer oni su njih pratili, videli smo i snimke i ostalo, znači to sigurno nije, da kažemo, od juče. Dakle, oni su njih neko vreme pratili i tako dalje. Kada je taj neki moment da se krene na njih, da se krene u tu akciju? Neko govori da su otkrili da su ovi kao imali dojavu da će biti uhapšeni za nedelju dana, pa da su krenuli da uklanjaju dokaze, a onda su oni njih odmah. Pustili su im lažnu informaciju, kao da će biti uhapšeni, ne znam, za 7 dana, a u stvari su odmah krenuli na njih. Odlično su uradili. Samo pitanje, oni su morali da nađu čoveka koji je bio od njihovog poverenja da im plasira tu dezinformaciju. Na pravi način je odreagovala država. Znači, našli su nekog koji im je već blizak, on im je dao tu dezinformaciju i onda su oni birali moment. Nije lako to da se uradi operativno. Nije lako to, vidiš da su učestvovali i BIA i policija i... Pa tek sad, posle 2 meseca, nađeš taj štek u... I to zahvaljujući čoveku koji je propevao. I nije samo jedan propevao. Propevalo ih je ko zna koliko. Samo što to nije, to je manje bitno u odnosu na ovaj sadašnji moment, jer se taj atentat na predsednika stalno potencira. E sada, koju bi oni imali logistiku od stranaca da promene vlast u Srbiji, da dovedu nekoga? I ja mislim da to nisu oni taj kalibar. Da, ali sama ta činjenica, dakle, da niko nije stradao u tim hapšenjima, da metak nije ispaljen, da li to govori o spremnosti policije ili govori o tome da je grupa baš tako na prepad uhvaćena, ili jedno i drugo? Pa šta ćeš ti da uradiš, šta ću ja da uradim kad ti grune ovi interventna ili ovi žandarmerija, ili kad ti probiju vrata pa kažu ruke gore, lezi dole, i to se dere njih 10 u isto vreme, svi sa onim fantomkama. Ja sam imao 2 puta takva upad u svoj stan. Ne u vezi kriminala, nego u vezi politike i Srpske radikalne stranke. I u vezi toga što je jedan rekao da se kod mene nalazi neko oružje koje smo koristili tamo ispred Skupštine, odnosno koje smo pokazali da ga imamo, da ga ne bi iskoristili ispred Skupštine tamo nekog 9. oktobra 2000. U pola 4 ili u pola 5 ujutru, to je bilo... 30 ljudi mi zaposelo stan, zaposeli celu zgradu, zaposeli... I znam kako izgleda. Aj sada, ja ne bi ni uzvratio ničime, šta imam ja da se s policijom. Našli su mi pištolj na dozvolu, imao sam dozvolu za nošenje, čak i to su mi uzeli. I nikad mi nisu vratili. A nikakvo oružje, naravno, nisam imao.
tada ovaj, kod sebe, ali znam kako izgleda upad. I nema tu zezanja. Ne možeš ti da se raspucavaš sa policajcima koji ti tako ulete u... Ne znam ko da si. Ima u filmovima, ima sve. Moguće, ali da ti... Ne znam, mislim da nisu očekivali hapšenje, da su očekivali negde bi pobegli, nešto bi se tu drugo desilo. Uhvaćeni su na prepad, ali i da su mogli da uzvrate vatrom iz oružja, pošto neki kriminalci nose to ispod jastuka na stolu, po 3-4 komada tu i tamo. I ja sam u vreme kad sam bio telohranitelj, automat mi stoji ovde, defanzivna bomba ovde i pištolj mi stoji na dohvat ruke. Tako se živelo i to je, mislim, ali da nešto se raspucam s policijom. Prvo oni kad ulaze u stanu da sa namerom da te uhapse, to je spremljena akcija na takav način da ti ne pomisliš da pružiš otpor. Sad ne znam, ja sam nešto bio u takvom maniru da sam sav bio nešto ravnodušan prema svemu i da mi je bilo, samo sam skočio kad su mi tu tada moju prvu suprugu koja je htela da koje je bilo krivo kada je videla da su moje majci stavili kalašnjikov u stomak pa je htela da se fizički obračuna sa njima i onda je jedan krenuo da se obračuna sa njom i onda sam ja skočio na tog jednog i onda je za malo zbog toga nastao cirkus. Ali meni nije padlo na pamet da uzvraćam, verovatno, nema to veze s kriminalom, nego kad ti ulazi ti tako neko u stan na silu, ti ne znaš više. Pa su kriminalci spremni da uzvrate. Čak je pisao da je Velja nosio bombu da se raznese, pa ne znam. Mislim da je na prvom mestu policija to dobro odradila, i da oni, svejedno i da su imali nameru da uzvrate, ne bi ni stigli da uzvrate. Da je to tako dobro uređeno. Da je to tako dobro uređeno. Jer ipak, ko je u tom svetu, može, i uvek ima spremno nešto blizu da može da proba. Ali probaj ti to na 30 policajaca ili na 10 ili na... Nema šanse. I tako da su radili, odlučili da ostanu živi. Dakle, povlačenje paralele između njih i Zemunskog klana je tako da oni nisu jači od Zemunskog klana, ali da su ozbiljna ekipa. Postoje sličnosti. Dvojica jednakih na jednom mestu, dvojica jednakih na drugom mestu. Različitosti, širok spektar navijačke grupe, nisu toliko tesno povezani. Na drugom mestu uzak, jako uzak krug ljudi, što znači 10-20 ljudi, koji zajedno žive, zajedno se bave svime i zajedno dele sve. Što se tiče sposobnosti, sposobniji su Zemunci bili. Što se tiče potencijala, mnogo veći potencijal ima Velja. Da nije toliko se brzo počeo da pokorava ne samo ceo Beograd, nego i sve živo, ko zna dok li bi taj stigao u svetu u kome on pripada. Misliš da bi daleko da gurao? Mislim da bi daleko da gurao. Mislim da bi daleko da gurao. Ali on nije osetio jednostavno prepreku, nije prevazišao, nije imao ta kaljenja i to da on, da se na njega, da nad njime neko da sprovodi silu, da nego je sve imao otvorena vrata, imao svuda i zato nije ni uspeo da stekne tako veliko iskustvo. I misliš da je sad završeno sa njim, u smislu, ajde kažemo, to kriminala i toga? To se nikad ne zna. Ne mislim ja ništa da je završeno.
Prvo treba da dokažu da je kriminalac uopšte. Postoji prezumpcija nevinosti. On nije kriv dok se ne dokaže da je kriv. A ovde sve što se desi, tabloidi naprave, urnišu te lepo. A rašrafe to. Bio ti kriv ili ne bio? I ko će to posle tebi da... Dobro, sad, velja je posebna priča. Ali za njega isto važno. Prezumpcija nevinosti. Kao i za svakog, svakog drugog. Građanina. On je nevin dok se ne dokaže na sudu da je kriv. I kraj priče. Nema da je. Šta misliš, pojavi se hipotetički gledano sada science fiction verzija, pojavi se neko iz CIA i kaže sve ti bunkeri pripadaju nama, sve to, ili iz D, ili iz tih nekih. Sve to naše, velja nema veze s njim, on čovjek navijač. Svi razgovori, sve smo mi montirali. Šta misliš bude to? I, mislim, kažem ti, malo je science fiction verzija, ali u principu čovjek je nevin dok mu se krivica ne dokaže. Ne možemo ga razapinjeno sada zbog toga. A ovi što su tamo po Južnoj Americi i tako dalje, koliko oni mogu daleko da doguraju u smislu komunikacije, kontakata sa nekim ko je tamo glavni? Da li mogu da dođu do najjačih glavnih? Da. Ovi odavde, naši, da kažem. Pa kad je moku smajac, da ide kod Eskobara, što ne bi mogli oni? Šta su oni loši od Kosmajice? To su čak i bolji. Mislim, bolji u tom poslu. Ako preuzimaju njihove metode i uče se njihovom školom, što da ne? To i to... Ne mogu možda... Oni mogu da se sastaje, ja verujem, sa najjačim igračima koji su u celokupnoj igri tog posla sa drogom. Ne mogu da dođu do ovih koji ih štite, CIA, ne znam, ovi, ne znam, oni. Ne mogu da dođu do ovih koji štite tu organizaciju iznutra, iz svoje zemlje, političari, drži, prži. Ali do njih mogu da dođu, pa bave se istim poslom. Oni ih kupuju, oni ih snabdevaju. Zašto ne mogu? I zašto na kraju krave ih tih ljudi ne bi zaštitili? Da li su u evropskim merilima ovi odavde na visokom nekom mestu? Kako su rangirani u evropskom podzemlju? Eto, ja sad nemam pojma ni kako izgleda sad evropsko podzemlje. Jesmo li nekada imali to neslavno uspešno mesto u evropskom podzemlju? Ne, kao zemlje, nikada. Ne. Nikada, znaš zašto? To će svaki ozbiljniji krimus da ti kaže. Zato što ako izuzmemo ove koji su bili naša prva liga, znači ako izuzmemo ljudi koji danas više nisu ni živi, tipa Ljuba, Ćenta, ne znam, Gile, Giška, koji su uspešno tamo radili pljačke, vidiš, ozbiljno osmišljavali te poslove. Ako izuzmemo njih koji su to radili, ljudi u srpskom podzemlju nisu mogli da sarađuju sa drugim iz jugoslovenskog tadašnjeg podzemlja i sada iz srpskog. Ne umeju zato što on će da te ispali za 10.000 maraka, bez obzira što od tebe će imati zaradu 100.000 maraka dugoročno evra sada, dugoročno gledano godinama u budućnosti. Takav smo mentalitet, takav smo narod. Sad se to malo promenilo, malo idu tim poslovnim putem više, ali tako smo bili poznati na zapad u vreme kada sam ja putovao. Na zapad.
pa ne znam, sam bio u Milanu, pa sam bio u Cirihu, pa sam, ne znam, bio u Krefeldu. Ovaj, tako. Po tome smo bili poznati. Nemo, ponudit ću ti kombinaciju, ti ćeš da ga zavrneš za 10.000 maraka, a već ti sledeće je ulaganje zajedno sa istim čovekom koji je neki Rumun ili Bugarin ili Nemac ili bilo šta, donosi ti sigurnih, ne znam ja, 50.000 maraka. Znači ti nećeš sam da napreduš, ti lakše ti da ga zavališ po ušima, odmer ti ništa ne može, a ovaj, nego da ostvaruješ poslovnu saradnju sa njima, jer zato nismo mogli. A ako izuzmemo ove ozbiljne ekipe, koje su ipak bile pojedinačne, i pojedinačno su i radile. Ovi sad su druga priča, ovi su malo povezaniji sa... Oni to... Pošto smo mi neka ruta preko koje sve živo ide, pa oni moraju po prirodi stvari da se poslovno povezuju sa svim tim ljudima i na Balkanu i tamo u Južnoj Americi svuda. Tako da su u tom smeru malo napredovali. Ne malo, nego dosta napredovali. Znači tu, rekao sam ti, dese se i tu ispale i tu leti glava zbog posla. A Albanci, kako se oni kotiraju? U, fenomenalno. Možda najbolje. Možda najbolje. Albanci, za Albanci jedino ne važi da su toliko odreči kao što su ranije bili. Jer Albanac ranije, kad ti kaže da će nešto da uradi, ti ne treba da razmišljaš da li je to... To je urađeno, smatra i gotovo, ideš dalje odmah. Jer čovjek će da ti da pare za ne znam ja, nešto ti, njemu ne treba potvrda nikakva da si ti to njemu prodao. On zna da je to njegovo. Znaš, imali su neki, imali su jako tu besu njihovu, tu reč, kad ti da reč, ma ne znam ja šta da mu urediš, zato su bili cenjeni, a i cenjeni su zato što oni oko te droge i prostitucije, belog groblja, sve te najgore, te i najunosnije kriminalne aktivnosti, najuspešnije, jer su jako brutalni i surovi. A isto su organizovani po principu Sicilijanaca, porodičnom, znači čak i mnogo bolje, jer tu direktno otac porodice instruiše celu familiju. Ti ždeš, na primjer, u, ne znam ja, da u rudnik da kopaš ugalj, ti ćeš da budeš, da ideš na Oxford na univerzitet, ti ćeš o... Sve, celu por, ti ćeš ženskoj deci, ti ćeš da se udaš za toga, ti ćeš, sve, jako, jako, ovaj, taj porodični autoritet im je jako ukorenjen, i dan danas. I zato je ta, ne možeš da dopreš, kod njih je već insajdera teško naći, ajde ti izdaj Čaleta, ili strica, ili brata, ili, ne, tu je već nezgodno. Američka mafija, John Gotti padne zato što ga je Semi Bulgravano namestio. Svedoče protiv njega. Znači, najbolji prijatelj. E, ovo je već drugo. Ovo je već druga priča. Ovde je porodična, direktno porodično stablo povezano sa svim tim dešavanjima i brat brata neće da cinkare ni pokojica. Možda sada i hoće, kaže, malo je to opalo kod njih, ta reč se malo izgubila, ali ranije su bili strahovito po tome poznati, da drže reč. Ja sam radio nešto s njima, sa nekim devizama, to ne, on ti ne proverava ništa. Sve ti veruje, toga ne pređeš jedan put. E, posle toga ti nema posla više nigde. Ma koga od njih da si... zalepio. I svi su to znali. I niko ih nije varao. Samo da još kažemo za ovu grupu, da li misliš da je moguće da se pojavi ponovo, da neko uskoči na njihovo mesto i da ponovo bude... Već je neko na njihovo mesto. Već je. Da. Nema potrebe nikakve da neko bude još tu. A taj neko drugi koji je već na njihovom mestu,
će jednoga dana isto da ne bude na njihovom mestu, pa će da... To je prirodan tok stvari, to nije ništa što remeti, ne znam, nija... To jednostavno mora da postoji. To jeste najjeziviji porok koji može čoveka da snađe. Ali time se finansiraju neki izvori, time se finansira nešto čemu ni ti, ni ja, ni bilo ko drugi pojma nemamo i niti ćemo da imamo. I ljudi koji su direktno učestvovali sa njima u njihovoj logistici, u njihovom njihovom pomaganju, nikada javno neće biti. Možda sporadično poneko, pa eto kao kad javno zapne da, pa novinar je odavde, odande. Ne, ne, ne. Sve će to da se reši onako kako treba, u tišini, naravno, neće niko nikog dubije, ali samo će da se desi da jedan po jedan dobijaju neko mesto na Madagaskaru, ne znam, na severnom polu, da rade i tako u nekom... Jednostavno, morat će sami da se odreknu svih privilegija koje su imali baveći se tim poslom, jer će na to da ih prirodni državni aparat. Nikada neće biti javno živo se. Nikada ni u jednom sistemu nisu, ni ovi što su sarađivali sa Zemuncima nisu, ni ovi što su sarađivali, ne znam ni ja, s kime. Evo sad pojavlja se tu neki penzionisani načelnik državne službe, državne bezbednosti, pa priča i što treba i što ne treba. Ja ne znam kako zove, Božo neki. I priča čovjek i što treba i što ne treba. Mislim, malo je u godinama, ali trebao bi da pripazi da neke izjave, baš mu i nije bilo pametno što je eksponirao tolika ubistva da je službe radila. Znaš, tako da moraš da voliš računa o tome. A veruješ da je radila? Pa znam da je radila, čovjek kaže. Nije to kad ti kaže neko, pa je rekao novinaru, pa novinar napisao, pa preneo pogrešno, pa gluvi telefoni. Čovjek kaže na televiziji. Ne može krivično odgovara za to. Ali ne sme, to se ne govori. Nikada, nikome, ni u kojoj varijanti. Ne možeš ti da licitiraš sad sa imenima političarima koje bi ti da hapsiš zato što se to tebi sviđa, jer po tebi su oni krije. Pa možda i nisu. Kažem ti, možda se pojavi Amerikanac iz CIA i kaže, to smo bre sve mi namestili. Šta ja niste, poludeli, ajde. Kaže ti dokle mogu da idu apsurdi, znači, to tako nije, ovi su, dobit će toliko koliko će dobiti, njihovo mesto je već popunjeno, ihaha, odmah, nije se ni osetilo da ih nema na tom tržištu srpskom, koji je izuzetno malo u odnosu na te protoke koji idu iz Afganistana preko Turske, Kosova, pa kroz Beograd, pa ide heroin ka Evropi, a ovamo opet ide kokain ka i istoku i zapadu, preko Crne Gore. Znači, raskrsnica zbog nemana, moramo da svi prolaze svi putevi preko nas. I zato se ne osjeća. Kako da se osjeti kad ima neko? Jel fali danas 50 kila kokaina za Beograd? Pa ti misliš da nema u šteku neko od tih igrača jakih 2-3 tone da može odmah da prebaci? Svašta. Kako da se osjeti? Ti njih ima. Šta će sad, moraju da traže Veljinog nastavnika? Pa ne moraju. Ne moraju, već ima koja to preuze. Ali u šta se onda pretvorilo sve to u smislu toga da su to bile ipak vođe navijača? Znači, potpuno smo zaboravili to da su to bile vođe navijača. Navijači su ljudi koji podržavaju jedan klub. Dakle, u pitanju je sportska priča.
nažalost, ta sportska priča se posle ratova u bivšoj SFRJ pretvara u nešto što je svoja suprotnost. Poredeći se sa engleskim huliganima, oni su i pre toga imali neke incidente koji su bili ograničeni samo na fizičko obračunavanje i na to demoliranje i na lomnje, ali se niko od njih nije bavio nikakvim kriminalom. Niko nije bio kriminalac, pogotovo ne da prode narkotike pod nečijom zaštitom policije ili državne bezbednosti, nebitno. Znači, ti prodeš potpuno legitimno, zarađuješ pare i još si pod nečijom zaštitom. E, to je ono tuga što se navijanje u to pretvorilo. Inače, to je ranije 70. i 80. godina, kada su Zvezda i Partizan igrali u kupovima UEFA, u kupu šampiona. Navijači Partizana su dolazili na Zvezdin stadion da bodre Zvezdu sa svojim zastavama, crno-belim, a Zvezdini navijači su dolazili da bodre igrače Partizana sa svojim crveno-belim zastavama kad su igrali u kupovima. To ne da se okrenulo, nego se okrenulo na glavačke. Znaš, to se pretvorilo u nešto potpuno... Kažem ti, to je sve što dolazi iz Engleske, ta nacija, ja ne znam, najbizarnija moguće na svetu, ja... Ne znam više šta da... Ali evo, već smo zaboravili, ili nismo, da smo imali čak da su i reprezentativne utakmice bile prekidane, i tu u inostranstvu, na gostovanju. Sećamo se u Dženovi šta je bilo. E, ja ne pratim fudbal, podsjeti me samo događa se... Znači, reprezentacija Srbije igrala tada protiv Italije i utakmica je prekinuta, jer su navijači Zvezde... Tako to kad je, se on iskinuo u... Da. To tad bilo? Jest. Kako se zvaše on? On je poznat Zvezde neki... Bogdanov. E, da. Ica beše Bogdanov. Jest. I oni su prekidali međunarodne utakmice, dakle, čak reprezentativne. Šo im dečko, ne znam zašto. Zbog Vladimira Stojkovića, golmana, koji je tada se vratio u srpski fudbal, ali ne u Zvezdu iz koje je otišao, nego u Partizan. Dobro, ali to je okej. Okay. A ne je bilo okej da on sad tamo ode pa proda 50 kila kokaina. Ali to što se popeo na onu ogradu mi je nekako i simpatično. I to mi je navijanje. Jeste, neka je prekinuta utakmica, ako su prekinuli. A ovo je druga priča, u veze s time nema. Nema veze ni s prekidanjem utakmica, nema veze ni sa čime. Ovo je kriminal, ovo što je dečko uradio nije kriminal. On je to radio iz nekog svog navijačkog nekog naboja i baš je moćno izgledao na onoj ogradi. Ali meni je to simpatično, možda nekom nije, čekaj, to trebalo je da se suzdrži. Meni jeste simpatično, mislim da jedino što ne valja je što je provaljeno već da se veliki broj tih vođa i tih odavne provaljene, ima više od 15 godina, bavi prodajem narkotika. E sad, kad se vratimo u neko vreme koje je bilo mnogo žustrije što se toga tiče u smislu, da kažemo, kvantiteta, odnosno broja ubistava i svega, uvek se krene od onog ubistva u Nani i to se uzima kao da je početak, kao tih krvavih 90-ih, kada je ubijen Andrija Lakonić. Da li je to jedno... Pre njega je ubijen Ranko. Da, Ranko Rubežić, da.
ali se nekako uzima ovo, zato što ipak su ovo 90. ajde da kažem, odnosno to je bilo u martu 90. Pa ne može to da se uzme tek tako, to je kako rangiraš to. Eto, tako se govori, evo, isto na primjer i film, vidimo se u Čitulji, isto uzima, ajde da kažemo, kao šta, isto, reper, zašto? Ali bilo je pre toga i ubistvo Ljube Zemunca i tako dalje, dakle, da. Valjda se za ovo govori zato što je, eto, kao, zato što je u 90-im, pa kad se pominju 90-te, onda se kaže da je tad bio. I onda se govori, eto, očigledan primer da je služba pomogla izvršiocima da se skloni. Pa pomogli su oni Vuji, Dadilji i da ubiju Ranka, Vuja ga je gruno iz Krateža, prepolovio ga. U Kratež držu u mantilu. Pomogli su oni njima, šta vredi kad su oni svima ispričali, njih niko ne bi uvatio. Da su, niko ne bi znao da su oni grunuli Ranka koja je služba stala iza njih. A Lakonjića ubio u sred Nane. Vesko Vukotić ga ispucao u sred Nane u glavu. Zato što je Lakonjić pričao kako on radi za službu, kako je ubio ovo, kako je ubio onog. Zbog jezika se dosta puta strada. I oni da nisu to tako uradili glupo i mislim, oni na kraju kraja nisu imali zbog čega tog Lakonjića dobiju. Ajde, Ranko, ja sam čuo od policajca koji je dupli kum sa Milom Đukanovićem, pa mi je rekao da Ranko uopšte nije ni ubijen zbog toga što se zamerio svim ljudima iz podzemlja, nego zato što je hteo jednog generalskog sina da izreketira ili da izmaltretira ili da upuca ili bilo šta. Tako da on morao da nestane. I sa toga su stajali, a šta vredi? Sa toga je stajala država, šta vredi kad si ti svima rekao da što doradiš? Zemljak. Ovi bar ni, i ovi, evo, šalju video poruke, šalju opet, nisu normalni. Ljudi, šaj pošaljem video poruku, ubit ću te, ne znam, uradit ću ti ovo, uradit ću ti ono, i čovjek stvarno nestane. I tako jedan put, dva put, tri put, pa i da si blesav, skapirat ćeš. Nije to, to nije baš u vinkli takvo ponašanje. Znaš, ti pretiš s nekom, ćeš gubiš, ti stvarno gubiš posle toga. A pretio si mu preko mreže da će da gubiš. A kažu da su imali opremu, evo sad to je verovatno... apropo ove grupe, da su imali sofisticiranu opremu i tako dalje, koja se teško prati, prisluškuje i tako dalje. Ma, ali, da li misli za sve može? Ma, imali su, nisu oni imali toliko sofistikovano ništa. Imali su oni dobre puške, imali su oni sve što im treba, nisu oni CIA, nisu oni... Druga stvar, oni to što... Meni kopka to ko je prisluškivao predsednika. Meni to nije jasno. Jer tu mi je nekako alarm bio da se nešto dešava i ajde sve ostale neke tamo ono što se dešavalo u Srebrenici, što su ga kamenovali, što su i sve dalje te neke priče. To sam mogao da podvedem pod nešto što nije organizovano. Ali posle prisluškivanja i jedne grupe koja je tako na... Ja ne znam pod šta drugo da podvedem. Imali su moć, imali su sve što im treba, sve su imali. I to im je neko dao, omogućio, stajao iza njih svojim autoritetom koji poseduje legitimno kao predstavnik države i državnih organa i institucija. E, do njega nikad nećemo doći. Ko je on i šta je on? Do njega zna se ko će da dođe, ovako ili onako. Neće da odu. Nekako će da odu, možda i ovako odu. U Veljinu maniru, to se nikad ne zna. Znači, javnost nikad neće saznati ko je taj... Nikad neće saznati ko je taj u državi. Nešto će da se čuje... Nebitno, pa će sve to malo i da splasne, pa će se zaboraviti, ali ti ljudi, ako su prisluškivali,
predsednika toliko sati, zna se, on, sad zna se, oni ljudi koji su bili zaduženi da istraže ko je prisluškivao predsednika su istražili i saznali ko je i iz kojih motiva ga prisluškivao. Oni ljudi koji su bili zaduženi za to da provere u vezi atentata na predsednika su sve saznali i koja je logistika i ko im je dao i ko je sve. Sve, zahvaljujući tome što sam ti rekao u prošloj emisiji, da uvek neko propeva. Kraj. Jedino država neće da peva ništa nikome, oni će svoje neprijatelje da lepo sklone elegantno. Koji su u njihovim redovima. Što bi rekao Dušan Spasovi za Kanadu. Koliko ljudi, eto, je stradalo u tim 90-im, samo kada govorimo o njima, uvek kažemo, eto, on je bio i tako dalje, i onda čujemo informaciju da im je sin tako isto stradao, evo, za Skoleta se čuo isto. Ao je, znaš, Skole je jedno, sin mu je drugo. Ako je to neka osveta, ne znam. Razumem osvetu, krvnu osvetu, razumem, i bilo je na Kosovu, bilo je u Albaniji, bilo je u Crnoj Gori, ne znam da u Srbiji, verovatno je Srbiji zabeležen neki slučaj, ali nisam baš, ja ne znam ni za jedan. Ali ako je neka krvna osveta, to je onda krvna osveta, šta da ti kažem. To se tako radi. Negde još uvijek važe ta plemenska, ovo je stara pravila, koja je jako teško izmeniti. Ako je to zbog toga, ako mali nije imao neki svoj biznis ili nije nekome stao na put. Ne znam šta ti kažem, žao mi je dečka. Evo i Žor Stanković, eto i on je stradao i posle toga njegov sin. Znam Žorža Stankovića, jak je bio, smo dosta stariji od mene. Ne znam, ne znam ja šta je on radio 90-ih, pa su baš morali da ga ubiju. Znaš, on je bio jedno ime tamo 70-ih. Od 70-ih. 70-ih i 90-ih, to je 20 godina. Šta je Žorž, ne, nešto je sigurno na to svoje ime, jer bio je ipak tamo poznat kao izuzetno jak čovek i uvek spreman da... Ali vidiš problem sa tim ljudima koji su jaki i spremni na fizički obračun, oni ne umeju da se suprostaje revolverašima. Nema protiv pištolja si bez pomoći. Šta ti možeš da budeš prvak čega god hoćeš. Možeš da imaš 200 kila mišića i da budeš uz to prvak u svakoj borilačkoj veštini. Šta ćeš ti kad te zvizne jedan 357 mag? I on te prevrne iz jedne metke. Iz običnog revolvera koji ima da se kupi kod nas, možeš ga dobiš na dozvolu. 357 magnum te obore i makoliki da jesi. A gde su ovi ostali jaki kalibri, gde su posebna punjenja, gde su ova zrna o kojima smo pričali, koja su napravljena da se stave u redenik i onaj mitraljez. Šta je ljudsko meso? Ništa. Znaš, i ti ljudi koji su bili fizički jaki nisu mogli da, nisu imali šanse protiv revolveraša. Jer oni se u krajnjoj instanci uvek baziraju svoju moć na fizičkoj snazi, nikad na vatrenoj oružju, znaš. Negde oni imaju to da su oni jaki, da je to dovoljno i... Zakačiti se sa pištoljerosima je revolverašima koji samo iz oružja i pucaju.
umeju da te olupaju pištoljem i puškom po glavi, ali da ti, recimo, da se biju sa tobom na fer, ako si spreman fizički, nemaju neke šanse. Zero, nula, ali imaju vatreno oružje, imaju, a ti protiv toga ne možeš. Zato imaš onaj you bring the knife to the gunfight, to nosi nož na obračun pištoljem, gru, ćao. Nema ovaj um caruje, snaga klade valje. A on slučaj pištolj caruje. Jeste. Pa lakše ti. A neki, ajde kažemo, ljudi koji su bili bliski Arkanu su pre njega uklonjeni. Evo, jedan od najbližih njegovih, da kažemo, saradnika, njegov major iz garde, Zoran Stevanović, njega su ubili nekoliko godina pre Arkana i tako dalje. Da li tako kada se traže ti, kada se želi ukloniti tako neko moćan, da prvo idu okolo, da uklanjaju njegove ljude od poverenja? Ne, mislim da je to ili odmah, što se kaže, udaraju glavu. To je koincidencija, pa ubili su i Šucu. Da. Ubili su i Šucu i to su ga ubili tako majstorski, da ne kažem, jednog momka koji je prošao ratište sa Arkanom. Stvarno nije bilo lako baš, ali ubili su i Šucu, ubili su oni dosta ljudi koje dovode u vezu s Arkanom, ali recimo Šuca je bio jedno vreme njegov zamenik komandanta kad Legija nije bio tu, to je bio Šuca, pa i posle imao visok čin u njegove garde, jako visok, pa mu je bio jako blizak, pa je Arkan odlepio kad je Šuca ubijen. Baš je bio... I bio prvi vođa Delija. Ne znam da li je bio prvi, ja nisam ja nikad bio u tom navijačkom fazonu, niti sam imao neki klub za koji navijam specijalno, nego ne znam ko je bio prvi vođa navijača, ali Šucu znam zato što je tada su počeli ti sukobi u Hrvatskoj, a on je kao vođa navijača pristupio prvo Arkanu, pa je pristupio posle Šešelju, pa se vratio kod Arkana i tom prilikom smo se upoznali i tako prijatan je utisak na mene ostavio. Ali pričali su mi vođe zvezdinih navijača da je on stvarno bio jedan veliki tamo lider, baš veliki i hrabar i kako se zove pametan i ja sam ga video kako je pred Arkanom pokazio strahovito ono strahopoštovanje, ali za Zvezdine navijače je bio kakvi, on je prema njemu su pokazivali isto tako, da, Šuce. Kažu, ali da. Vidiš, to ne znači da su oni mogli da oslabe Arkane, jer Arkan je imao imperiju ljudi. Ti sa Arkanom da nešto uradiš, pa ti bolje, Arkan ne mora ni da ima ljude čak da bi ti nešto uradio. Ne mora da ima konkretno ekipu kao što ima, ne znam, ova ekipa pa ona ekipa, mada je Arkan imao te svoje gardiste, koji bi na jedan, svi bi se nacrtali. A svi su maksimalno obučeni, Legija ih je obučao. No nema još šta će mu ekip. Ima svoje gardiste. Ima ljude s kojima se druži sveta policija, neki sveta ovog, neki sveta onog. Ovi sa kojima je bio kada je ubijen, recimo. Ne treba, Arkanu nije trebao niko da bi se on obračunao sa nekim, toga bi progutao mrak samo tako, samo da ovaj oće.
On je bio kakvi, on je bio je on, pa ponor, pa onda neko tamo. Nema kad Jarkan u pitanju u 90. Nema, tu Željko je bio zakon 90. Pa evo, on je sa Jusom Bulićem bio u dobrim odnosima. Verovatno, ne bi me čudilo. A kada je Jusa ubijen, tada je ubijen pored njega i Petar Vujčić. A Petar Vujčić je kum ovog Gage Nikolića koji je ubio Arkana. Kum Gage Nikolića koji je ubio Arkana. Prvo, ga nije nikakav Gaga Nikolić ubio Arkana. A drugo, sad si me toliko zavrteo u centrifugu da ne mogu sada da shvatim šta si hteo da mi kažeš. Prvo da izbacimo Gagija iz te priče, on je učestvovao, nije ubio nikoga. Dobro, učestvovao je formalno. Jeste, formalno jeste, saučestnik, da. A njegov kum? Njegov kum šta? Je ubijen kad je ubijen i Jusa Bulić. Bili su zajedno kad je... I ti to si povezao i sad si ti došao do nekog zaključka, da šta? Nisam ja došao, ja pitam tebe, sad ti misliš o tome, da li su to ljudi koji su svi bili povezani, a koji su jednom drugom stali na rep i onda počeli da se... Ne, ma kakvi, ma ne mislim ja. To pogotovo ne za to, to je koincidencija, to je slučajno bilo. Slučajno je bilo, mislim, kum, ovaj, onaj, vidi, to. Arkana ubiti nije bilo lako. To je moralo da se izvede, iako je Arkan potpuno bio, izgubio svaku predstavu da treba se čuva i ole od ikoga. Vozio se sam po gradu neki put. Vidi, da nije telohranitelj ranio tog što je pucao i izgruvao ih svu trojicu. Jer radi se o momku koji je izuzetan strelac. Bolje od njega mislim da nije ni postojao. Niti on imao bilo kakve veze s kriminalom. Nikakve veze s kriminalom taj čovjek nije imao, ima veze sa policijom. E sada... Misliš na Gavrića? Da, na Dobroslava Gavrića. Mislim na njega. Da ga nije ranio telohranitelj koji je u tom momentu valjda otišao, nije bio tu gde je trebao da bude, nego je otišao na mesto gde nije trebao da bude, ili Arkan je već po tom nekom, u svom nekom maniru da mu ne treba niko da ga čuva, ne znam, ni ja, uglavnom, telohranitelj je ipak uspeo da odreaguje i da pogodi pravu metu. E sad ne znam da li je on to video sa neke udaljenosti, jer on je gađao jednog čoveka i njega je pogodio. Dobro, sa Gajić je teško ranjen bio. Mi danas ne bismo znali ništa o tome ko je ubio Arkana, zašto je ubio Arkana, pojma ne bi imali, bilo bi i Arkan je otišao kao i svi ovi, ali zahvaljujući bodyguardu koji je bio ipak spreman, iako je bio na udaljenosti, pratio je situaciju tamo šta je oko Arkanovog stola. I grunuo je pravu metu. Sad on ne puca tako dobro kao što puca Dobroslav Gavrić, jer Dobroslav Gavrić je, ja mislim, najbolji strelac koji je tadašnja policijska služba imala 10 godina unazad, ili 20, ili 100, ili iz pištolja. Rekao si, nikad ne bismo saznali ko je, ali onda si rekao i zašto je, ali znamo zašto je. Pa znamo. Zato što nije, ne bi se nikad predao Haškom tribunalu.
nikad se ne bi predao, morali bi da ga hapse, došli bi gardisti, napravili bi cirkus na ulicama Beograda i to je sve urađeno isto uz pomoć stranih službi. I posebno verujem zato što je Jovica Stanišić imao neke kombinacije sa Amerikancima i praktično je bio američki čovjek, što je znao i Sloba Milošević. Mislim da su sve to oni napravili. Ti je dubio Šarkana, pa... Ali tu bude ovaj, pa onaj, pa skupi se njih 500 jakih, e pa i usklade se, za to treba i vreme, i logistika, i sve. Logistiku nije mogu niko drugi da im pruži nego državna bezbednost, da ne kažem policija, jer nije isto, a verovatno je bila i ovaj korelacija u sinhronizovana ta neka... udelovali su sinhrono i Željko je tako iskoristili su ljude normalno koji su tu iz podzemlja koji će da koji su imali nešto protiv Željka kao što ima Skole, ne znam i tu još neki ljudi da ih sad ne nabrajam ali za Skoleta pričaju da je čak i zvao Arkana telefonom i da mu je ovaj nagoveštao šta će mu se desi. Nije se predstavljao, ali u nekom maniru ovaj nagoveštao je šta ga čeka. Međutim, ovaj to nije ušte shvatao ozbiljno. Znači, nije, kako neki tvrde, učestvovao u tome. Ko? Skole. Kako nije, jeste. Pa on je jedan organizator, kako nije učestvovao. Mora da se uskladi više faktora. Ako su ovi što su uhvaćeni, direktno ljudi koji su bili na licu mesta, znači, pominješ Gagija, pominješ ovo, pominješ... Đuričića i... Da, ima onaj Pegla, što su ga zvali isto. Ima tu dosta ljudi koji je bilo na licu mesta i koji su pod poternicama i koji su uhapšeni. Neki služe robiju kao Gagi što služi. Taj Dragan Nikolić Gagi. Jel Nikolić biš? On je na robiji još uvijek zbog toga. E, a njima je morao da da neku logistiku. Da im nekde ih, e, tu je verovatno u toj nekoj mreži po obodima držao, ne znam, Skole i ne znam još ko je tu bio od njih upleten, ali mnogi kriminalci kojima je odgovaralo da Arkana više ne bude su pružili logistiku ljudima koji su izvršili sve to baš na mestu i u vreme kada su i bili tamo. E, oni su svi optuženi, a ovi obodno, pošto su provaljeni, već su neku su sudbinu doživjeli. Ovo sam te pitao zato što nam je gost bio i sin jednog od tada ubijenih, kada je ubijen Arkan, dakle, sin Milenka Mandića, Aleksandar, on je rekao čak da su posle ubistva da su neki ljudi, Skole ili ta ekipa, da su ga zvali i da su pretili i tako dalje, da ništa ne priča, da ih ne pominje, da sumnja na njih i tako dalje. I tako da... U Skole ima opasnu ekipu, znao sam ja Čandu, onog njegovog, na nekoj borbi pasa smo bili zajedno. Ja sam puštao protiv njega, svoga. Čanda došao s 5 automobila iza sebe, pazi ti sad svako iz te ekipe, odakle su oni, beše... tamo neko petlo u brdu, neki vidiko, nešto tako.
došao s nekim plavim Porscheom, imao je on jaku ekipu, imao je skole, mogo je on to da izvede i imao je načina da im pruži logistiku, a nisu mogli sad svi da se nacrtaju tamo i tamo da budu, znaš. I neko je trebao da bude i na kraju krajeva i okrivljen za to što se desilo Arkanu. Jer kažem ti, bio je Arkan, pa je bio provalija, pa eto posle toga neko skole i šta ti je. Zato je moglo, morali su svi da se skupe da bi njega ubili. Koliko ja znam, tad ni Zemunci nisu bili ni u najavi, dok je Arkan bio živo, koliko se ja sećam. Ali skole stara ekipa beogradska i stara ta garda i on je prošao sve što treba, pa evo, ispucao ga Jovke sa ne znam ja koliko metaka preživao, ko zna šta je još sve taj preživao, to je kad ga Jovke ispucao, to čak je mislio da je bio kraj 80-ih ili početak 90-ih, tako nešto. To je bilo jedno od prvih upucavanja u Beogradu, tako javno da se to... Ti poznaješ Jovketa, jel ti nekad pominjao to? Jeste. Uputao sam Skoleta, jeste. Rekao, dobro, ja nisam znao ko je Skole. I posle sam sam... Jeste, pominjao. Oni se, ne znam, ja se, meni upucao, ti se time baviš, verovatno ti nešto skrivio, nisam ja to, ne znam ja kako, oni su verovatno svi ti, kažem ti, revolveraši, imali su svoju fazu, ja sam imao svoju. Jovki je stalno bio naoružan. Verovatno su bili i oni, ne znam. Ne, ni u te njegove obračune sa ljudima koji se bave time, ne znam šta bih ti rekao, ali tad da, rekao mi je, uputao sam Skoleta. Dobro, i on je dosta patio zbog toga. Ne znam, ja ga tada, od tada ga nisam video uopšte u Beogradu. Čuo sam, govorili su, pošto su ljudi znali, on je bio ipak ime na asfaltu, a ljudi su znali da ga ja baš volim zato što smo drugari iz gimnazije. I onda su uvek koristili nešto da... Ali kažem ti, uvek je on bio osoran prema ljudima bez ikakve potrebe. I onda verovatno ljudi ga jednostavno nisu... Kako bi se ono rekao? Nisu ga... Gledali su gde god mogu da ga olajavaju. I onda, ne znam, uradio je ovo, uradio ono. I onda sad kad su ga baš tada... došli da ga, kad su ga isekli sve to što mu se izdešavalo, kad ga Kole praktično kaznio za to što je on napravio, up, to je bilo, ne, znaš šta su ti uradili Jovki, to je, svašta, to on spas maslo, ne pojao, nego ja nisam bio u maniru da se raspravljam oko toga, šta je ko kome uradio i ko Jovketa voli ili ne voli, što se mene tiče, on je moj drugi iz gimnazije i tako će da ostane dok sam ja živ. I može da priča ko god hoće, šta god hoće, ja samo mogu da kažem da je osoran čak i prema ljudima koji su mu bliski, a nema potrebe za time, ali mu to ljudi praštaju, zato kao što meni nije smetalo, zato što ipak se negde osjeća da ima neku dušu i nešto što je mnogo iznad, da je možda ta njegova osornost samo neki način da nešto sakrije, prikrije, zamaskira, što mu je osetljivo i tako, nemam pojma, kažem ti, ostaje moj drug do kraja. Iz gimnazija, ja nisam ga vidio 30 godina, tako da... Vanju poznaješ? Da. I Vanja isto. Isto tako. Mislim, u onoj... Ja ću ih se ovih sećati u onim momentima kada sam ih poslednji put vidio. To je bilo pre 30 godina. Evo, vidjet ćemo da li će Vanja da se odazove
našem pozivu da gostuje u emisiji, pa makar i sa svojim bratom, ako će mu tako biti prijatnije, pa ćemo da čujemo i neke njegove priče. Je li tačno da je on neporažen? Ne znam da li je neporažen, u čemu misliš? Pa u Feru. Gledaj, sada, pazi, tu postoje neke nešto o čemu ljudi ipak treba malo da vode račun. Ti kad odrastaš u jednom opasnom kraju, ti moraš da si svestan da postoje ljudi koje možeš da prebiješ, a da oni stoje i da se ne brane i da se posle time hvališ, i postojali su takvi ljudi, koji su svaki dan nekog tukli, svaki dan nekog maltretirali, bar često, s vremena na vreme, i hvalili se, prebio sam ovog, prebio sam onog. Moje prvo pitanje je bilo, a da li se taj branio? Što si ga ti prebio? Pa nije. Ili nije smeo, ili nije hteo, ili je bio mnogo slabiji. Lako ti je da biješ nekoga ko se ne brani. A fer tuče, kao što sam ti rekao, toliko su retke bile da ja prvo ne znam ni za jednu. Niti sam se ja tukao na fer, niti su se tukli na fer protiv mene. To je važi udarac ko koga prvi udari. Međutim, ja sam to pod stare dane zaboravio, pa mi se gadno osvetilo. Da li je Vanja tukao nekoga i da li je neko tukao Vanju, verovatno da Vanju niko nije istukao. Ali Vanja, recimo, nije imao nešto mnogo tih sukoba i tuča, da, bar da ja znam. I ti poznati neki, kako se već zovu, kako bih nazvao, nas su zvali u moje vreme silosi, mi koji smo se tako šibali na ulici, oni su ti momci, tvrdi momci što su se tukli na fer ili na ovako ili onako, nisu se između sebe tukli poznati, pobili se Giška i Ćenta, i ja jedino znam to u CZ-u, u nekoj prostoriji, ili pobili se Giška i Joksa u Crnoj Gori, i eto ti, to su poznati. Ali tu je Giška u obe i bio akter. Nisu oni se tukli s nekim, Frebi je ljubav 100 ljudi, ali njemu se od tih 100 ljudi 99 nije branilo. Ili kad ga udari, izuje ga iz cipela, odmah pošto je jezivo jak bio na tu bombu, na taj prvi udarac na koji se uvek ide, koji te skupo košta ako ga se ne setiš na vreme, jer to je na ulici legitiman način do dolaženja do pobede. Ništa tu nema loše. Vanja, da li je izgubio od nekoga na fer, ne znam, da li se tuko na fer, ne znam, meni je, ono što ja znam o Vanji je da mi je oborio ruku izuzetno lagano, i izuzetno jak bio u tom obaranju ruke, a inače je meni lično odavao utisak jednog prijatnog momka, jer je uvek bio nasmejan, uvek bio, nikad nije bio mrštavac. Jovki, na primjer, imao je taj neki pogled, nešto tako. Vanja ne. Vanja uvek bio nasmejan, uvek raspoložen za konverzaciju, uvek ovo. Znaš. Ne znam da li je Vanja tuko nekoga, s kime se tuko i šta je radio, ali kažem ti, velika je razlika, ne govorim sada o Vanji, jer on je častan čovek i on sebi nikad ne bi dozvolio da maltretira neku koja je slabija od njega, ali kad bi ti sad pomenuo neke ljude koji su tako tukli, neke mučenike ili tek tako da se kaže da imaju neku recku. Ja sam pitao je da li se taj neko branio. Pa kako da se brani u fazonu? Pa uplašio se kako da se brani.
Što si ga tuko ako se uplašio? Ko je bio bezobrazan, mogu si da mu udariš amarčino i da završiš priču. Nije to isto. Ako maltretiraš nekog slabijeg, ti si džukac, jedan običan, ti nisi neki mangu. I tu se pravi velika razlika. Imao sam ja sukobe i sa četvoro i sa petoro ljudi koje sam dobijao. I postoje svedoci koji su to videli. I to ne sa četvoro, petoro ljudi koji su stajali, a ja da ih udaram kao kegle, da padaju. Nego su se branili gde sam ja dobijao isto. Ali na kraju bih ostao da stojim, ja jedini ja, nisam mogao da dišem, bukvalno sav sam bio umoran od sveg tog naprezanja, ali sam dobijao. I o tome priča generacija koja je moja generacija, koja je starija od mene, čovjek koji je držao taj neki lokal ispred toga koga se desilo, priča to nekim ozbiljnijim ljudima koji su moje godište pa se sreću tako u nekim poslovnim kombinacijama. Upravo zbog što ti kažem. Znači, pobiješ se sa četvoricom kafanskih šibadžija, pritom ne znaš, moraš da si jako okretan, brzi, moraju da padnu od prvog udarca. Ja sam to uspeo da postignem, samo što me jedan uhvatio u klinč i izmorio me rvanjem. Rvanjem bacio me na haubu od auta i izolovo me skroz ovako i nisam mogao da se pomeri. Znaš šta sam uradio? Ujeo sam ga za vrat i počeo da tresem kao pitbull. I tresao, dok me on nije gurno i pobegao. Onda sam dovršio još jednoga, dobio kad sam seo u taksi, nisam mogao da dišem. Evo, to me pričaju ljudi, to je živa istina. Jednog na vratima kafića, okrenem vrata ulici da budem u štoku ceo, prvo koji mi je naleteo taj baš što je bio odgovoran za celu situaciju, bacim ga, on mi obrli kolena, udarim ga bradom u vilicu, prostrem ga, dojte, inače kum Duleta Prelević je bio, pevač, pa on dolazio sutra i zahvaljivao se što mu nisam šutirao kuma. A i on je voleo da si... Pa voleo. Dobro, on je bio i bojem. Jesno. I on je znao to sve. To je bio baš u njegovom kraju je bio taj kafić. On je stanu u Cetinskoj, to je bio ugao 29. novembra i Cetinski. Pa izađem napolje kad je ovaj već bio dole, ali krenu na mene da izlaze. Ja sam imao svoje društvo. Još jedan moj je opalio nekoga, nije bio mnogo fizički jak, ni jedan ni drugi, tu je došlo neko koškanje, ali na mene su krenuli. I kad me dohvatio taj, i toliko me izmorio, toliko ja nisam mogao ništa da uradim, iskusano. Kafanski šibadžija, izolujete skroz, te obgrli, dugačke ruke, dugačke noge, ali ne znaš šta dalje. I ovi prilaze. I ja u momentu se setim i krenem i što dublje ga ugrizam za vrat i stisnem zube što jače sam mogao i krenem da tresem glavom kao pas kada ugrize drugog psa. I posle nekih 15-20 sekundi on me odgurno pobegao, ja sam krenuo prema grupi koja je bila isto protiv mene, moj ne znam zašto više niko nije skočio, ali šta se dešava, jedan me okreće da me namesti za udarac, ja ipak spreman, mada umoran, uzvraćam, on pada dole na kolena, vidim da ne može da se opasulji, kreće jedan nizak, smešan, sa nekim urlikom, ja sam bio uz neko drvo, se pribio da dođem do daha, njega sam već uhvatio i toliko sam snage imao da ga uhvatim i da ga otreskam od beton dole.
I on je ostao tu. E onda mi je prišao jedan momak, ja više nisam imao snage da stojim. Prišao mi je momak koji je bio, bavio se dizajnjem tegova, a bio je reprezentativac tada, bio je visok 2 metra. Kod čovjek ogroman. I ja gledam i ne znam šta ću sada, ne mogu. I prilazi taj što je unutra, posle mene uzvratio te udarce, mali, mršav, nema 60-70 kila, i staje ispred tog lika od 2 metra i kaže šta je pičko debelo. A imao glas, imao onako mali, a imao glas. Ma, ovaj, kao, ja neću da se mešam. I okrene se i ode. A ja ne mogu, ja, taj bi me raskupusao da je, ali bilo je, ja sam dobio. E, to je, recimo, tuča. To je tuča. A ovo kad ti biješ nekog, on stoji i gleda te, i posle prebio sam. Koga si prebio ti? Znaš. Nego ja sam to voleo i imao sam ja još takvih situacija, da završimo s ovom. Dobro, a da li si imao situacija da nakon što bi nekog možda, kako klinci kažu, izuo, da on potegne pištolje? Jednom je u istom kafiću došlo do rasprave između nekih momaka sa Karaburme i nas sa Dorčela, jer smo pretendovali oba društva su pretendovala na da imaju primat u kafiću. Tad je kafić bio kao deo tvoje teritorije, kao tvoja kancelarija za poslove, kao našto imao si svakojakih ljudi koji su se bavili svačim, pa isto kao i danas, samo što ih je bilo manje. Ali svako društvo imalo svoj, taj je bio dobar, pa su na njega bacili oko ti Karaburci. I oni su sada, nisu znali kako, pošto mi smo bili svi u sportskom fazonu, nismo fermali nikoga, znaš. Oni su videli, oni su bili neki krimi fazon, svi su imali one ratnike sa štitovima crnca, one zatvorske tetovaže. Bili su i malo stariji od nas. I došlo je do toga da jednog našeg druga koji je bio šaner, jako, jako uspešan u tome, samo ove vrh radnje je radio, i kao da bi prikazao garderobu kako je doneo, on je poneo leti na 4 stepeni i kožnu letnu jaknu i neki džemper od konca i neku majicu i kožne pantalone, i oni krenuo da ga zezaju i mi to nismo smeli da dopustimo, može se oblači čovjeka ko će, ako njemu nije vrućina, znaš, i mi ih tu rasheftamo, nisam ja sam. Bio mi još jedan drugar tu, možda su bile još dvojica, ali ja i taj jedan smo bili dovoljni, da ih tako, mislim, oni nisu bili sportisti, nije ih bilo teško rašafiti. E sad, ja sam seo, oni su otišli, ovi moji drugari, ja sam seo u baštu, i glavni iz te ekipe je kao zvao mene da razgovara. I ja, ajde. I odio mi 10 metara dole niz kafić. Pazi, to je bio početak 80-ih, to čak nisu ni 90. I uđem u ulaz neki. Tamo su sve zgrade onako veliki oni betonski, debeli betonski zidovi, hladni ulazi, možda bude leto, 300 stepeni ulaz ti hladni. I sad mi uđemo i on kao, pa kao, kako misliš da rešimo, kao što se desilo, preko što, kako da rešimo, preko što, viš da smo rešili. I on kao, pa ne možemo, kaže ovako, da ne možemo ovako da se završi. Preko, kako hoćeš da završimo? I ja onako sam uveren. Hoćeš na pesnice, na noževe, na pištolje, kako hoćeš? Pritom ja nisam pričao na pamet, ja sam imao revolver svoj tada, imao sam 2-3 noža.
pesnice, to nikakav problem. I on kaže na pištolje i izvodi pištolj na mene. I ja prepoznam koji je pištolj, ali nisam, veruj mi, nekako mi nije odavao nekoga ko će da puca, jer da je hteo da me upuca, pucao bi već. I ja mu kažem, imao je Browning, onaj vojno-državni, to je ovaj pištolj iz koga je Gavrilo Princip ubio Ferdinanda. To je zastareo model, ali bio je tad na tržištu, crnom je mogao da se nađe na, u Beogradu. I ja mu uzmem i kažem, vidi bre, vidi ovo vojno državi. On ovako, ne može da veruje. I ja mu vratim. I rekao, evo ti, rekao, pištu, rekao, završili smo, rekao, priču, nema više, dolazite, rekao, i kraj. Ja nisam bio fazon da pucam. I on je ostao ulazu. Ostao je ulazu čovjek. Ja sam izašao, otišao. Kafeću, oni su posle dolazili, kad mi nismo bili tu, ali videlo se da smo mi zauzeli sebi teritoriju, držali smo je 10 godina. Tad sam imao, i kad sam imao još, nisam imao na mene, ali jedan je upucao mog druga pored mene, iz duge devetke. Ne mogu da se setim, ali ne mogu sad setim, te dve sam se setio i to je to. Dobro, ali kao neko ko je radio u klubovima, imao si bezbroj tih situacija, to si pomenuo u prvoj emisiji, čak si imao i sa Arkanom, da kažemo, jednu situaciju na vratima i ostalo. Da li si ti njega video posle toga ili pre toga, ovo kad si rekao da si ga video, odnosno sa Šucom, da si bio drugi. Sa Šucom prvo sam video Arkana kad se kockao sa Lepom Lukić. Pa sam ga posle video u TP-u tada kada je lokal koji nije ni diskoteka, ni to je lokal tipa kafe, restoran, samo što je bio izuzetno morali smo nekako da napravimo glamur oko tog lokala i nismo znali kako to da uradimo, osim da ne puštamo nekim večerima nikog živog, na primjer. Ja vratim 5-6 devojaka koji izgledaju kao avion, kažem, nema mesta. I on je kao, pa kao za nas, pa nema puno, a nema nikog unutra. Jer ti moraš da napraviš famu, da bi sutra red, ne sutra, ali za mesec dana ti red, to je ono što ne kapiraju vlasnici ovih klubova sad. Oni gledaju, pustite svaku šušu po svaku cenu. Sve kvalitetniji i kvalitetniji ljudi ti dolaze. Evo sad gledam u nekim, Vanja Bokan se pominje, ovaj što je bio baš lik. Ja se sećam, on je držao neke butike ovde, Bata Hreljac je isto bio tada u TP-u, došle sa dve mega devojke. Mega devojke. Ja nisam ni znao da je to on, ali sam video da je neko koje nije procenište na osnovu ponašanja. Ja ga vratim i dođe Bata kome on prijatelj. Oni su drugovi. I kaže, ej bre, to mi je prijatelj, pusti ga. Ja rekao, slušaj, ti kad budeš na radio na vratima, ti ga pusti. A ja neću da ga pustim. I zatvorim vrata, kažem, slušaj, jesam li ti lepo rekao, kad sam počinio da radim, da pustiš da radim, jel dobro radim, jel ti pun lokal, jel ti elitni gosti dolaze, jel imaš jedan problem, nemaš, pusti me, bre, drajem, znam zašto sam ovo radio. Pa zašto, pa to je, pa znam. I šta sada? Doći će sutra, pustit ćemo. Ne može nikom da bude baš toliko jednostavno da uđe kako doći i da eto. Nego niko nije bio siguran da li ćemo ga pustiti ili nećemo. I bila je fama. Da preš famu i možda radiš posle normalno. Zato ja nisam puštao ljude, ni ovo, ni ono. Pa makar bilo unutra prazno. Da bi napravio famu koja će da mi dovede 500 ljudi još kvalitetniji.
Ali to ljudi ne kapiraju. Oni misle, to ja te neću da pusti, pa nije. Ja imam svoj sistem kako radim. I posle kad je skapirao, uopšte u tome me i podržao. Jer na kraju krajeva ispostavilo se kao dobro rešenje. Ali što se tiče Arkana, Arkana nisam ni vidio da je on. Da sam vidio da je on, normalno bi ga pustio. Ne bi pravio budalu ni od sebe, ni od svog drugara. Normalno bi ga pustio sam joj da je Arkan. Ali kad sam vidio da je Arkan, već sam rekao da ne može da se uđe. Jer previše muškaraca bilo unutra, a njih je bilo dvojica, bilo je malo devojaka i zato sam ja po automatizmu rekao da je... Inače, naravno da bi pustio Arkan. Tad sam ga video, posle toga sam ga viđao u kolima samog za vreme bombardovanja, pa sam ga video sa Šešeljem kad se pokačio na ovome, na televiziji Politika pre toga. Nisam ja njega nešto često viđao, ali mislim, najnormalnije šta ima Arkan da ima protiv mene. Bez veze gluposti, prvo ja niti se bavim istim poslom, niti veze s tim, niti on ima ikakvog interesa da nešto sad sa mnom, šta ga briga ostao on za mene? Jer iskreno ni mene nije bilo briga za njega, ali šta je njega, šta će on sa mnom, ko? Ali ne kapiraju, ne kapira niko da to nije, ne znam nija šta, desi se to i slučajno. Nije to nešto čime ja bih sad da se pohvalim po kao, ja nisam pustio Arkana. Ne, nisam ga pustio slučajno, samo što sam istrajao na tome, jer bolje da istrajem na tome, nego da pokažem slabost, izvini, uđi. Tu si već, razumeš, ja ti ne pričam u Grčkoj kad sam radio na Krfu, kakve sam tamo situacije imao. Pazi, ja sam, Srbin, radim u klubu Orange, u Agijas Georgijasu, imam frontmana koji se zove Petros, i samo nas dvojica na celu diskoteku. Krv prepun Albanaca. Dođu Beograđanke, neke naše, haos naprave u nekoj diskoteci, ovi krvi da im se napiju. Ispeglaj ti to sam, tamo kad Grci kažu, mi sa oni imaju krive nozeve, kolju ovde. Znaš, imao sam milijon situacija, nego mi glupo o tome ja pričam. Kako sam ispeglo to? Skupilo se, čim sam ispratio te devojke, poslao sam ih da, ne znam, neko ih je startovao, neku našu, bile su dve izuzetno lepe Beograđanke, su bile dečulije za mene, ali deca lepa ko lutka. Igrale su tamo u tom Orenđu i svi su ih primećivali. Bilo je tu još par devojaka, njihovih drugarica, samo fizički nisu mogli. Ove dve, jedna crnka, jedna plavuša, avionic. Mislim, stvarno, ono, bruka kako su deca izgledali. I došli su tu sa nekim svojim momcima i oni su odmah meni došli, ti si iz Beograda, mi smo čuli ovo, ono, znaš, ja sam izašao iz zatvora, ne bi da pravim sad ovde neke probleme, ali tu nemoj neko mi gleda ribu, nešto, slušaj bre, prvo ti ne možeš praviš problemu, ja tebi napravim problem. Nemoj, ne, nešto, šta ćeš ti sad? Idi, sedi tamo, piće i uživaj. Ne, nego kao ako bude nešto, kao ja ne mogu, bio sam na robi, idi ti, rekao, zemljače, tamo, pusti ti mene, da ja odlučujem o tome ko će da pravi probleme, a ko neće. A pazi, pritom imam frontmana koji ne ume da se pobije, sa lepterom. Pritom ti šiptari mogu da me zgaze kao bubu, toliko ih ima, samo da legnu na mene. I ove naše devojke, jelim, tako je započelo, oni ih nešto startovali u WC-u, oni ih tamo sa gnušanjem odbile i oni sad svi igraju na tom podijumu i ovi dobacuju, gledaju i one im pokažu ovako, a to je njihova teritorija. Oni su na tom Krfu rezidenti
neki nisu, neki jesu, neki su došli, neki će da ostanu, neki već su ostali. Kad je ta situacija došla do kulminacije, i ja sam rekao konobaru koji imao neki ogroman džip da ih sve odveze u hotel, neki all inclusive tamo gde su oni odseli, i da ne ide uopšte dok ne uđu na ne na gvozdenu kapiju koja tamo razvoje, ne znam, bazi, nego da ih odgleda dok ne uđu na vrata hotela. I on bukvalno tako kako sam mu rekao, jer oni su Grci na svom terenu, ne smiju im ništa, oni kolju s krivim noževima i to je njima, oni to za to su čuli. A to je bilo na primjer 2008. godine, prošlo i Kosovo i šta ti ja znam, sve se sve nije izdešavalo. Ja sam tad imao 45 godina i radio sam tamo. I čim se vratio taj momak, ja izmestim frku napolje, ja izađem napolje i oni krenu za mnom. Ali njih je tad bilo petorica, šestorica unutra. Oni su u tom momentu kad sam ja stao na vrate i kad sam im pokazao da više ne mogu da uđu unutra, jer ovi momci su ostali unutra, ja nisam mogu i njih da trpam čovjek u džip, neko ostalo pa nek se brane. Krenu da se zivkaju telefonima i dok si rekao eksternih se skupilo mnogo. Kad bi rekao koliko, ne bi, baš dosta. Ja i ovaj, on priča sa njima da htim u glasu. Pola engleski, pola grčki, ovi znaju grčki, natucaju engleski, ja razumem engleski, govorim, ali shvatam celu poentu da oni jednostavno smatraju da tu oni mogu da rade šta hoće. I ja razmišljam, to je 15. dan bio, te jedva sam se aklimatizao u nekom bungalovu i rekao, sada, ako popustim, pa mogu slobodno da se selim odavde. Šta da radim ja posto? Treba da mi dođe žena, treba mi dođe s detetom, da im obezbedim tu, obezbedio sam im neki smeštaj kod jednog drugara, kickboksera. I ja rekao ili da me pregazi ili da rešim to nekako, nemam, ili da nešto uradim, nešto ne ovako da se završi, ne može. I ja kažem tom momku da ćuti i kažem tim Albancima što su se okupili, pošto su imali tri lidera, I will fuck you, all of you, here in front of the club. Then I will drown you, all of you, here into the beach. I oni kad su razumeli svi šta sam ja njima rekao, videli su da moraju ili da me ubiju bukvalno, ali da preko mene neće da uđu u klub nikako. I razišli su se. I od tada više nisu ni ušli u klub. Nijednog nisam pustio. Pa sam zbog toga postao problem s nekim Rumunima, s kojima su se ovi isto mnogo ozbiljnijim kriminalcima, s kojima su se ovi bili isprijateljili, ali to je neka druga priča. Tako da čisto neke isečke, da to nije jednostavan posao, da ne može ga radi svako, nego nešto se radi na mozak, nešto se radi na pesnice, ne može sve, nestaje sve tu istu neku, nije to neki bosanski lonac, nego ima sve svoje. Neko bi rekao, pa šta je tu teško raditi u Grčkoj, u klubu, sezona, turisti i tako dalje, to sve kao pacifikovano. Da, da. Ja sam prethodne godine bio gost u tom mestu i gost u tom hotelu i gost diskoteka, diskoteka pripada tom hotelu. Kad god smo se vraćali sa neke večere, nikada nismo hteli da svraćamo tamo. A kad bismo ujutru ranije kretali na plažu, nailazili bismo na srču do kolena.
Kad sam ja radio, nije nijedna polomljena čaša, flaša bila. Pazari su bili po 20.000 evra dnevno. Nisu ni Grci, to je bilo njihova diskoteka gde su oni volili da dolaze, da stran, dolazili su Nemci neki, dolazili su i lepe ove Nemice, dolazili su i naši. Ali, recimo, nisu dolazili Irci koji su u susednom mestu pravili velike probleme. Možda bi se njima loše prošao. Ne, bio sam sam, potpuno. Potpuno sam. Šta će ovi, ne. Onda mi tu kaže, ovaj dilo je drogu, a ne možda vera što, dilo je drogu, čovjek ima 60 godina. I glavni je tu da valja i ovaj heroin, ovaj ekstazi, ovaj ono. I tako, na ta iskustva sve to pokupiš, preživiš i jednostavno nađeš se jednog dana da se zapitaš gde sam bio i šta sam radio ja u stvari sve ove godine. Šta je odgovor? Pa odgovor je da to nije posao kojim se treba baviti u godinama koje su posle 30. Da mora da se nađe modus da se nađe drugi posao. Jer i već pre 30. dok sam radio u Trezoru, meni se smučio taj noćni život i svakodnevno dolaženje ujutru, jer kad zameniš noć za dan, to nije nikakav život. Ništa to nije. Ali tebe znaju odakle. Ti si iz te priče. Ti si izbacivač. I tu te zovu da radiš i nigde na drugo mesto. Kraj. To ostaš do kraja. Da, obeležete i onda za neke poslove. Neki bi rekli sofisticiranije govore, ne može on, on je bio izbacivač, on nema... Pa ne, taj osjećaj i ostalo. Zato što izbacivači danas, pogledaj, idi u bilo koji klub, saslušaj sklop rečenice, pogledaj govor tela, bit će ti jasno da kriterijum po kojem ljudi rade je jako raširen. Kada sam ja počinio taj posao da radim u mojim 20. godinama, to je bila premija da ga dobiješ. To je bila premija da ga dobiješ. Em je izuzetno plaćen, em si već po samoj prirodi stvari ime u gradu zato što stojiš na vratima u nekom klubu, jer bilo je par klubova, nije tu mogo da radi svako. Sad kad ih ima milion, sad mora da radi svako. Dobro, ali u to vreme čini se da, da, što kažeš, nije bilo toliko klubova i ostalo, ali da li su ljudi bili mirniji tada ovako, u smislu, ajde da kažemo, da nisu tako imali kratak fitilj kao danas, da odmah ulaze u sukob? Da. Mnogo mirniji i mnogo kraći fitilji. 90. su donele kratke fitilje. 90. i ta pojava kokaina na tržištu 90. pojava nove hemije, ove uz koje ide uz ovu rave muziku, jer ja sam radio i u onoj semirskoj kafani dole na Adi, gde se samo rave pušta i ja ih vidim, ljudi mogu da igraju 48 sati. To je, oni nisu agresivni, ali kad se pomeša koka i alkohol, tu nastaju gadni problem. I zato je sada i kraći fitil jednih i drugih i tako. Da li ti se to, ajde da kažemo, toliko smučilo da ni ne želiš da odeš u neki klub ili ideš? Ma kako? Ne. Ne. Više u klubove ne da ne ide,
nego više nikada neću ni kročiti u bilo koji klub. Ni po jednom osnovu. Imao sam neke pozive da radim na pristojnoj lokaciji za pristojan novac. Sad baš skoro, ja nije skoro, a prošle, kad nije bila korona, ona zima preprošle. Odbio sam da radim bilo gde, da radim bilo šta u vezi toga. Jednostavno, prevršilo je čašu, ne može. Evo. Šetaš Savskim keom, pa da li pogledaš nekad ka nekom od tih splavova i ostalo? Ne. Ne. Meni je tih splavova preko glave. I splavova, i klubova, i kafana, i diskoteka, i sveg noćnog života sam se nagledao za nečijih 500 života. Jer meni je to bio posao. A nikome ne bih poželeo taj posao, možda u nekim 20. godinama, 25. 6. i posle toga tutaj, na vreme. Zato što nema tu glamura, nema tu ničega, nije to više to što je bilo. Bilo je tih 80-ih i više nije. Gotovo je s tim poslom. Misli se da to može da radi svako, a ne može. A svako radi i onda veliki problem. Ili ih naprave jedni ili ih naprave drugi. I zbog toga je kratak vitilj. Da li si ostao prijatelj možda s nekim pevačem koji je nastupao tamo gde si ti radio? Pa pitao si me, prošli put nisam ostao prijatelj, nisam. Nisam, ali nema koji, nijedan pevač nije poznat radio tamo gde sam ja radio. Da, kad sam radio u Tašu, kad se otvorio Taš ponovo 2003. 2004. dve sezone sam radio tamo. Tamo je, recimo, pa je sad dolazile su tad i tad, ja, dobro, sad to i ne bi bilo loše i da sam se sprijatio sam, to su bile pevačice, jako zgodne, su dolazile tamo da pevaju. Ali nisam, nisam njima, nisam kime. Jesi postao mizantrop? Šta je to mizantrop? Pa neko ko baš ne voli toliko da bude okružen ljudima. To je mizantrop. Ja sam mislio da ta reč ima potpuno drugačije značenje, da. Ako je to to, onda sam veliki mizantrop. Ne volim uopšte da budem okružen bilo kime. Znači, taj posao baš utiče na karakter. Pa kako da ne, ja sam morao da počnem da ga radim zato što sam dobio otkaz iz Srpske radikalne stranke 2012. kad nije prešla cenzus, prelomili su na nas 30 koji smo radili tehničke poslove i veze nismo imali sa politikom ni šta će da bude, i Šešelj odande naredi otpustite njih 30, oni su otpustili koga su oni smatrali da hoće, šta ćeš ti, nađeš se na ulici sa bebom od 6 meseci, ženom koja studira i čerkom od 6 godina. Šta ćeš da radiš? Moraš da radiš. Gde ćeš da radiš? Tamo gde se radi svaki dan. Tamo gde se radi svaki dan su obično muzika koju prate ljudi koji uglavnom opasna mesta rade svaki dan. Nisu to one vikend varijante za svaki dan. Ko će sebi da pravi zezanje, možda ga priušti. Radio sam u jednom klubu dole na Starom sajmištu. I promenio sam se iz momenta, jer nisam radio taj posao jako dugo. To što sam radio u Grčkoj, ali da nisam to radio u Grčkoj, pa sigurno 10-15 godina nisam radio na vrati. Kad sam video koliko se promenila struktura ljudi generalno, kakve su postali muškarci, kakve su postale devojke, i ja sam se presekao,
ja nisam mogao da verujem da je došlo do tolike promene. Ja nisam pripadao više tom svetu noćno. To je meni bilo jednostavno da se toliko promene i mesta za izlaženje, i muzika, i ljudi koji dolaze, i stvari koje mogu ili ne mogu da se rade, i generalno kada po pitanju dozvoljenosti onoga što može da se demonstrira javno, kada sam vidio šta na što to liči, ja sam se prenerazio. Ali ja sam se prilagodio, a to prilagođavanje moje je koštalo skupo mene. Morao sam da se prilagodim okolini sa kojom sam radio, morao sam da se prilagodim okolini za koju sam radio i morao sam da se prilagodim okolini koja je tu dolazila. Ajde, a sve se promenilo. Promenio sam rečnik, promenio. Karakter je počeo na lošije da mi se menja. Tu sam osetio veliku promenu. Dok sam radio u kontinuitetu, nekako i nisam. Ali već su mi jako bliski ljudi iz mog okruženja govorili kako sam postao, sve više postajem jedan neprepoznatljivi uličar. I da se služim takvim rečnikom i slengom. Da, promeni čovjeka. I da. Radio sam ga do skora, do pre 2-3 godine. Pominjali smo u prošloj emisiji tvoj angažman u Srpskoj radikalnoj stranci, to si detaljno opisao. Evo, još jednom da kažemo gledaocima, dakle, da mogu da pronađu tvoju knjigu Prva ruka, dakle, to je knjiga koja govori o 80-im godinama, pa onda neka pogledaju neku od naših emisija i ove prethodne dve koje smo pričali o 90-im i tako dalje, pa neka probaju sami da uporede, a tebi Tošo, hvala što si ponovo bio naš gost. Uvek. Sa zadovoljstvom. Poštovani gledalci, gledali ste intervju produkcije Balkan Info, hvala na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.